Dobar dan, dobro nam došli. Počinje emisija Tako stoje stvari. Imamo na naša dva sata. Za nekih 10-15 minuta nam dolazi dr. Nele Karajlić da govorimo malo o njegovoj novoj knjizi. A evo, koje smo još teme spremili za vas. Šta muči meštane Raške? Koji su ljudi i brendovi Srbije? Kakvo blago krije pećina Hajduka Rajka? Godinama je čekao da napravi svoju prvu kolekciju. Naš gost, kreator Igor Todorović. Može li se čovek predozirati od vode? To je tema naše fokus grupe u 11:30. Opština Raška uskoro će dugoročno rešiti problem otpadnih voda. Tako najavljaju nadležni, završava se kolektor, a naredio je izgradnja fabrike za preradu otpadnih voda. To, međutim, nije jedina muka sa kojom se meštani susreću godinama. Godinama unazad, tamo je naš kolega Dušan Jemović, kog pitamo kojim se problemima tačno radi. Nataša, evo u ruci upravo držim papir sa spiskom svih problema koji su do sada mučili opštinu Raška ovde. Međutim, to je i spisak projekata koje je opštinska vlast ovde krenula da realizuje. Znači, ne samo kolektore, tu je i fabrika za izgradnju za preradu otpadnih voda koja će biti početa sa izgradnjom 29.5. Danas je i crkvena slava opštine Raška. Imali smo pre 3 minuta prilike da vidimo i litiju koja je ovde prošla. Sa mnom je ovog jutra predsednik opštine Raška Ignjat Rakitić. Gospodine Rakitiću, znam da žurite na litiju, pa ćemo samo brzo da prođemo. Šta su sve to problemi koji su mučili meštane opštine Raška i sada vi radite na njihovom rešavanju? Ja pre svega moram da pozdravim sve u studiju i sve gledoci i da čestitam gradsku slavu opštine Raška, mali spasodan svim Raščanima kao i svim ljudima pravoslavne vere koji slave ovaj praznik. Pa svi ovo što ste sami najavili, taj spisak problema koji je mučio se smanjuje iz godine u godinu, ako tako mogu da kažem, i upravo se pokazalo da ako ste spremni sa projektima i imate projekte na stolu, da svake godine malo po malo možete da neke probleme sklanjate u stranu u smislu da ih rešavate. Raška ove godine, kao i prošle godine, rešena da uradi nekih 10-15 projekata koje su bili relativno najveći problemi u Raški. Kao što ste i sami rekli, za par dana se otvara, zapravo 29.5. se otvaraju radovi na fabrici za preradu otpadnih voda u Rvatima. To je projekat čiji se kolektori i prikupljači i sve ostalo rade već nekih skoro godinu dana i sada očekujemo da do kraja 2018. godine završimo izgradnju ove fabrike kako bi cela uže jezgro opštine Raška imalo prečišćenu otpadnu vodu. Što se tiče drugih projekata, od prioriteta su nam, imamo par mostova u Raški koje moramo da završimo. Uz pomoć Vlade Republike Srbije i resornih ministarstava uspevamo da obezbedimo i sredstva za te mostove, a ono što nam je možda sada najveći fokus u nekom budućem periodu kada rešimo već te sve probleme koje imamo u opštini samom gradu Raški, moramo se prebacimo na Kopaonik gde treba da rešavamo infrastrukturne projekte tipa kanalizacije, parkinga i svega ostalog. To je naravno ono što generalno najviše interesuje ljude koji nisu iz Raške, koji stalno dolaze na Kopaonik, a imaju gore nešto u vikend naselju, vikendicu ili dolaze na zimovanje i letovanje. Ove godine definitivno sredstva su obezbeđena uz pomoć Ministarstva privrede za izradu projekta pešačke staze i osvetljenja vikend naselja. Ono što se sada radi, radi se finansijska konstrukcija za kanalizaciju i vodosnabdevanje takođe vikend naselja. Zimu bili smo svedoci da je imalo nekog izlivanja kanalizacije. To je zaista dotrajala kanalizacija i nije rešena globalno na Kopaoniku, tako da se nadamo da ćemo u ovoj godini uspeti da završimo finansijsku konstrukciju za kanalizaciju i vodosnabdevanje i da će radovi početi u proleće 2019. kada to vremenski uslovi budu dozvoljavali. A što se parkinga tiče, na dva mesta ove godine počinje izgradnja parkinga na Kopaoniku, gde će na jednom biti investitor Skijališta Srbija, a na drugom opština Raška. Gospodine Rakitiću, hvala vam na ovim informacijama. Zaboravili smo, kažemo, da je u toku i postavljanje uličnog osvetljenja u Baljevcu, naravno i radovi u Jošaničkoj banji, a mi se za nekih sat vremena, Nataša, vidimo upravo iz Jošaničke banje, koja je 30 km udaljena iz Raške. Da, vidimo se oko 11, najlepše ti hvala. Šta je novo u sportu, Nenad Đurović je ovde i sad, znate kako, svi sad
nagađamo ko će ići u Rusiju, da imamo svoje neke favorite, ali danas bi trebalo da dobijemo jedan širi spisak, ili tako? Tako je. Već postoji širi spisak. Da, onda uži od šireg. Od 35 igrača. Naravno, reč je o fudbalskoj reprezentaciji Srbije koja će igrati na svetskom prvenstvu u Rusiji. Selektor Mladen Krstajić će danas zvanično saopštiti taj kraći spisak od 26 igrača koji će otputovati u Austriju. Ali još uvek ne konačan. Da, s obzirom na to da će se posle priprema u Austriji prijateljskih utakmica koje će Srbija odigrati protiv Bolivije i Čilea, spisak će se skratiti na 23 igrača. I ono što je zanimljivo, danas će se taj spisak objaviti na benzinskoj pumpi kod Tošinog bunara u 14 časova. Da, reč je o partnerstvu Fudbalskog saveza Srbije koje je Fudbalski savez Srbije sklopio sa ekopumpom. Naravno, u cilju promocije. Vidjet ćemo kojih će to 26 momaka otputovati u Austriju. Dobro. Naša sljedeća tema jeste isto fudbal. Fudbal, fudbal i samo fudbal, da. Fudbalski klub Srbije juče se... A tek će biti fudbal, fudbal i samo fudbal? Biće malo i ženski fudbal u ovom bloku sad u vašoj emisiji. Partizan je pobedio Mladost sa 2:1. Osvojio 15. put Nacionalni kup Srbije u Surdulici na stadionu Radnika, pa ja predlažem da vidimo kako je to izgledalo. Minutu povodkom Janka Tumbasovića. Nagoveštaj senzacije trajao je samo desetak minuta, jer je Marko Janković pogodio iz slobodnog udarca. Izjednačeno je bilo sve do 61. minuta utakmice kada je Saša Stjelar postigao pobedonosni gol koji je Partizanu doneo 15. trofej u nacionalnom kupu. Utakmica je bila na visokom nivou i iznad svega, znači, čestitao moje ekipi. Mislim da smo zasluženo osvojili kup i to je bila neka nagrada za njihov celokupni trud ove godine i, znači, krunisali smo ovom titulom, ovom vrhunsku sezonu. Znali smo dakle najveća opasnost preti od Partizana. Kretanja igrača Partizana bez lopte je veoma teško zaustaviti. Mi smo to u dobroj meri uspevali. Nažalost, primili smo dva gola iz prekida. Kapiten Saša Ilić podigao je 17. pehar u svojoj karijeri. Ali nismo čuli jedan deo ovog priloga koji glasi... Da je Mladost zapravo povela i da je onako... Bila je jedan vrlo jak rival u ovom finalu protiv Partizana i Partizan je zapravo primio prvi gol posle 3 godine u finalu Kupa, jer je Beogradski klub osvojio ovo takmičenje 3. put za redom, ali nije primio gol. Tako da je Mladost stvarno i zasluženo stigla do finala i odigrala odličnu finalu. Dobro, to je sad završeno. U subotu nas čeka finale Lige šampiona, svi to očekujemo. A kako izgleda kada žene igraju finale iste Lige šampiona? Mislim, također Lige šampiona, je li to isto neki važan događaj? Pa u ženskim okvirima naravno da je važan. Dakle, u Kijevu isto gde će se odigrati finale za muškarce za 2 dana. Igraće se i žensko finale Lige šampiona između Liona i nemačkog Wolfsburga. Inače, ovo će biti repriza finala Lige šampiona za žene od pre 2 godine. Lyon je najuspešniji ženski klub u Evropi koji je 4 puta postao šampion Evrope. I ovo će im biti 8. finale, a Wolfsburg je 2 puta osvojio ovo takmičenje. Poslednji put 2014. godine. Finale se igra također u Kijevu, kao što smo rekli, ali ne na stadionu gde će igrati Real Madrid i Liverpool, već na stadionu Valeri Lobanovski, to je teren... ekipe Dinamo Kijev. Postoji neki ženski Ronaldo? Postoji mnogo, mnogo dobrih fudbalerki i zadivljujuće je gledati ženski fudbal. Da, ja zaista nemam nikakve predrasude i kad god imam priliku pogledam žensku utakmicu. Idemo na odbojkašice. Naše su odbojkašice pobedile u Ligi nacije, je li tako? Jeste, to je takmičenje koje je zamenilo Grand Prix za žene, Svetsku ligu za muškarce. Ovo je 4. trijumf odbojkašice Srbije koje su u kineskom gradu Makao pobedile Poljsku sa 3:1. A danas od 14 časova igraće protiv Kine. Reprezentacija koja je pobedila Srbiju u finalu olimpijskih igara u Riju pre 2 godine. Ali je zato naša ekipa, naše devojke su vratile Kini za taj poraz prošle godine upravo u meču za 3. mesto u Grand Prixu. Tako da se nadamo da su i u ovom meču praktično favoriti. One su aktuelni evropski šampioni i trenutno su na 2. poziciji u Ligi nacije. Lepo. I vraćamo se na fudbal. Nekako je, ne znam da li si primetio, sve ovih dana u znaku Rusije, svetskog prvenstva.
od dečjih pernica, torbi, majice, sve. A u Rusiji i novac. Jeste. Nacionalna banka, to je Centralna banka Rusije, je izbacila novčanicu od 100 rubalja, koja na neki način promoviše svetsko prvenstvo u futbalu. Na toj novčanici se nalazi lopta na kojoj je iscrtana mapa Rusije, a sa druge strane dečak koji zadivljeno posmatra Lava Jašina, najveću legendu sovjetskog futbala. I ova novčanica je stigla u sve gradove u Rusiji koji će zapravo biti domaćini na svetskom prvenstvu. Lep način da se... I sada se vraćamo na ženski sport. Nešto što će tebe... I na jednu našu koleginicu, ili tako? Tako je. Ovo će tebe sigurno oduševiti. Predlažem ti da ovo nekada probaš ako budeš išla na neko snimanje. Jedna naša koleginica iz Velsa je uradila izuzetno herojski podvig. Ona je zaustavila konja na trci. Konj je zapravo zbacio džokeja. Trka se odvijala u Velsu. Ona je došla kao reporter da prati taj događaj i bila je toliko hrabra da je stala na stazu, isprečila se ispred konja, uhvatila ga za uzde i uspela da ga zaustavi. Bravo. Mislim da nije ni razmišljala. Ovo je totalno instinktivno odradila. Verovatno. Da je neki poriv bio da to mora da učini. Evo, idemo još jednom. Evo ga. Uf. Uh, zabole mi se. Ne bi probala. eto, zato sam ja srećna što radim ovdje u studiju, pa pričam sa finim kolegama koji mi dolaze u emisiju. To ćemo mi reporteri da se bavimo. Nije opasno po život, da. Čuvajte se. Hvala ti najlepše, bio je to naš Nenad Đurović. A kreditna kartica mnogima olakšava život, drugima je veliki teret, jer ne izračunaju dobro koliko mogu da se zaduže. Zbog toga ili nekog drugog razloga, neretko se odluče i da je ugase. Zato vas podsjećamo na šta morate da računate kada zatvarate karticu i to u našoj rubrici Čist račun. Gašenje kreditne kartice u banci je kao vraćanje kredita. Na sličan način se koristi, jedino što rate ne moraju da budu jednake. Zavisi od toga koliko potrošite mesečno i da li plaćate redovno ceo iznos. Pre nego što račun za koji je vezana kartica i zvanično bude zatvoren, morate da isplatite ceo dug. Dođete u banku i kažete hoću da prevremeno otplatim svoju karticu, kažete mi na koji račun ja to treba da uplatim i opet ne podrazumeva se da ako vi to uplatite na tekući račun da će banka da sanja o tome šta ste vi hteli s tim parama. Dođete u bilo koju ekspozituru i tražite da vam se kartica ugasi. U tom trenutku je potrebno da tražite da se i kartica fizički onesposobi za dalje korišćenje, dok ste vi tu prisutni i praktično time gašenje kartice izvršeno. Karticu možda više nemate, dug ste otplatili. Ipak to ne znači da ste zatvorili i sve obaveze, to jest račun. Gašenje kartice ne podrazumeva i gašenje samog računa, odnosno računa za koje je vezana kartica, tako da i o tome vodite računa. Račun, odnosno paket koji ste koristili, može da nastavi nesmetano da živi i da se naplaćaju naknade, čak i ako nemate karticu koju koristite. Da biste izbjegli neprijatnosti i nevidljive troškove, važno je da naglasite da želite da i račun bude zatvoren. Prilikom gašenja kartice, bankar će vas obično pitati šta su razlozi gašenja vaše kartice, tako da tu trebate da budete otvoreni i da kažete da jednostavno želite da možda promenite banku i želite da ugasite račune koje imate u banci. Tako da na taj način ćete izbjeći eventualno neke dodatne naknade koje možete imati po osnovu držanja tekućeg računa ili računa koje imate u banci, a bili su vezani za karticu. Kao i kada zatvarate tekući račun, cela procedura biće u većini slučajeva gotova tek za mjesec do mjesec i po dana. Banke proveravaju da li je bilo još nekih plaćanja koja nisu bila vidljiva u trenutku kada ste zatvarali karticu. Posle 45 dana vi opet odete u tu banku i kažete možete molim vas da mi potvrdite da je moj račun zatvoren. Ne bih volila da postoji taj zaključak da banke tu ne rade svoj posao. Banke i tekako to rade, ali nekada se desi da se taj račun ne zatvori na vreme. Račun nije zatvoren na vreme, vi niste proverili, pa lako dođe do problema, naročito ako želite da podignete novi kredit. Odete u tu treću banku i kažete, vidite, ja imam jedan račun, kažem, ne, nemate jedan, imate dva. I na ovom imate još dug koji je toliki i toliki po nekom mesečnom održavanju koje je iskočilo jer niste uplatili malo više, da kažem, novca nego što je to tad trebalo, jer se račun zadužuje do kraja meseca i onda, ne daj Bože, da je to u docnji i u nekom
kašnjenju, mislim, i kašnjenja po tekućem računu se takođe beleže u kreditnom birovu. Zato je važno da uzmete potvrdu iz banke da je dug isplaćen, kreditna kartica ukinuta, a račun za koji je vezana zatvoren. Da nemate više nikakve obaveze održavanja kartice. U tom slučaju ste sigurni da vas neće sačekati neprijatno iznenađenje u prvom narednom poslu sa bankom. I još se svode računi o tome koliko je Srbija zaradila od organizacije završnog turnira Evrolige. Međutim, postoji nešto što nije merljivo novcem. To je pozitivna slika koju smo kao organizator poslali u svet. Mnogi događaje, ali i ličnosti popravljaju naš imidž. Jelena Petrović je istraživala ko su ti mladi ljudi koji najbolje promovišu našu zemlju. Otišao je u svet, a potom i svet doveo u Srbiju. Željko Obradović obradovao je navijače u Italiji, Grčkoj, Španiji, a sada i u Turskoj. Danas je jedan od najuspešnijih košarkaških trenera i ime po kom nas prepoznaju u svetu. Izuzetno sam zadovoljan i srećan da sam u Beogradu, pre svega. Pošto već ne znam koja mi je sezona da živim van Srbije, svaki trenutak koji mogu da provedem ovde je meni nešto posebno. Spisak srpskih ličnih brendova je poduži. Ipak, marketinški stručnjaci objašnjavaju da se na vrhu, po nepisanom pravilu, nalaze dva imena. Možemo da kažemo da je to regionalno podeljeno, globalno, i dalje su Pupin, Tesla i Đoković. Ali po lokalno, po zemljama, postoje mnogi ljudi koji su zaslužni za nešto u zemlju koju su delovali. Naprimer, Svetislav Pešić u Nemačkoj, kao košarkaški trener. U Brazilu imamo jednog veoma bitnog, Rambo Petković, fudbaler. Imamo Savu Miloševića, to sam i lično vidio u Španiji, on je bog. Kad njega vide Španci negde, bio to neki sajam u pitanju, svi se okupe oko njega, futbalista. Znaju ga tačno ko je, šta je, kakav je. Pixi je, kao što znamo, u Japanu potpuni car, japanski car. Kao pravog cara mnogi tretiraju i Vlade Divca, Predraga Stojakovića, Gorana Bregovića. Međutim, poslednjih godina u svetu utiske o Srbiji sabiraju na osnovu mladih naučnika, glumaca, muzičara. Jednostavno biti brend, to znači na neki način imati kontinuitet rezultata u tom sportu, da vas ljudi prepoznaju i da prate vaše rezultate, da vas prate po društvenim mrežama, i za mene je to stvarno jedna velika i lepa stvar, na neki način biti uzor tim nekim novim naraštajima, pokazati im neke prave vrednosti i jednostavno pokazati im da idu u pravom pravcu. Mi radimo samo ono što volimo i u čemu uživamo, i ako je to dovelo do toga da postanemo brend, zaista mi je drago i mislim da je to jedna velika čast za nas, pogotovo recimo jedan najveći brend Srbije, to je Novak Đoković. Naravno, niko ne može se porediti sa njim, ali pored njega tu su i Ivano Španović i razni drugi sportisti koji su postali brend, tako da kada mi neko to kaže, zaista je velika čast. Medalje, uspesi, nagrade, proveren su recept za brend. Za mnogi od njih u Srbiji nisu čuli, a od njih Srbiji ne treba bolja reklama. Kad sam prvi put otišao na takmičenje, to je za mene bila velika odgovornost i na neki način pritisak da prosto kako to ja sad treba predstavljam našu zemlju. To trudio sam se da sve to ispadne najbolje, ali prosto vremenom se navikne čovek na to i mislim da danas uspevamo da predstavljamo Srbiju dobro na matematičkim takmičenjima. Od kad sam bio mali, ja sam gledao druge ljude i sportiste kako predstavljaju svoju Srbiju i zamišljao sam da ja jednom imam tu čast. I sad kad napokon imam tu čast, osjećaj je neverovatan i uvek se radujem da odem na sledeće takmičenje. Mi kao nacionalni brend, kao država, jako malo radimo. To jest država ili ne radi ništa, ili kada radi, radi jako pogrešno. Tako da su ovo prepoznatljivo Srba u svetu je zahvaljujući pojedincima koji su se istakli u svojoj oblasti delovanja kao ozbiljni profesionalci, kao ugledni građani, kao ljudi od integriteta, kao ljudi koji brinu o svakom svom nastupu u javnosti. Oni koji prepoznaju da će brend biti uspešan kada ode iz Srbije, upozoravaju da takve ljude na vreme treba prepoznati i motivisati. Baš kao što ih ne smemo zaboraviti, nikada njihovi uspesi utihnu, jer su to brendovi koji nemaju rok trajanja. E pa nova knjiga Neleta Karelića, Solunska 28, izašla je pre 7 dana i knjiga nije vezana za Sarajevo, već za Beograd, za Dorćol.
Neletova želja bila je da vidi reakciju publike na nešto što nije autobiografija. Nele nam je ovde, zdravo. Nele, dobro nam došao. Dobar dan, šta li je vama? Vi ste od jutra sveć. Mi je raspričana sam previše, jel da? Dobro je. Dobro je, dobro je. Samo nek tako ide. Ali ove, šta sad, kakva je reakcija publike za ovih 7 dana? Pa, neverovatna, jer jutro su mi, odnosno juče su mi javili iz Lagune da se štampa novi tiraž. Znači, za 7 dana smo uspjeli da napravimo onaj, da zaintrigiram čitaoci da vide to nešto novo što sam napravio. A mnogo mi je stalo, ja, dobro, meni je stalo šta god da ja radim, ja poginem za to. Ali ovo mi je stalo zato što je ovo prva knjiga koju pišem van moje, kako se kaže, van mog habitusa, odnosno nešto što nema veze sa mitovima i legendama koje sam predstavio u Fajrontu, nego je potpuno izdvojena priča. Ali uzbudljiva. Da, priča je i o Beogradu. Priča je... A samo da kažem ovo, ti si prodao prvi tiraž, a da još nije bila ni promocija knjige. Ne, da, promocija knjige, da, upravo tako. Priča da bude. Da, promocija knjige je 5. juna na Dorčal placu, pošto se cijela priča odvija na Dorčalu, onda smo mi, Laguna i ja, odlučili da ipak idemo dole na Dorčal plac. To je priča o kući. O čemu ti je priča, da? To je priča o kući koju je prije 100 godina otprilike podigao moj pradeda. Ja nisam znao da imam kuću u Beogradu sve dok nisam došao u Beograd. Da? Ja sam naravno jedan od tih, kako se kada, suvlasnika. Međutim, ono što je od te kuće mnogo, mnogo važnije je njena priča, odnosno šta se unutar tih zidova dešavalo. I onda kad sam krenuo da pišem, onako dobro sam se raspisao i odlazio sam povremeno kod izdavača i onda kad sam im rekao da bi knjiga trebala da ima 720 stranica... Vidim da te nisu baš dozvolili. Oni su rekli, ok, ajmo podijeliti na 2, odnosno 3 dijela. Tako da je ovo je prvi dio koji se zove O novcu i strastima. To je ta prva generacija koja je početkom 20. vijeka ušla u tu kuću, napravila tu kuću i svašta se izdešavalo i sa Beogradom i sa Srbijom i sa tom porodicom u tih prvih 15-20 godina njihovog življenja. Bilo je jedno ubistvo kralja, kraljice, jedne sankcije, carinski rat, 2 balkanska rata, 1 svjetski rat. Dakle, kuća koja je podijelila i ukućani te kuće koji su podijelili sudbinu ne samo Beograda, nego... Pa zapravo cijele zemlje. To je cijele zemlje. E sada, da li je ovo jedina knjiga koja ima trailer? Nela je napravio trailer za knjigu. Pa ja sam ponukan idejom da modernizujemo propagandu knjige, jer knjiga jeste nešto što je sad skrajnuto na margine s obzirom na to da se publika ufatila interneta i raznih video, vizualnih medija. Ja sam odlučio da napravim da trailer, kao da je film. Ako ne zna kako izgleda trailer za knjigu, evo ovako, da vidimo samo na trenutak. Ovo je kuća o kojoj pišem. Ona je nekad bila veća, šira. Podigao je glavni junak moje priče, koji se prezivao Janković, koji i ja. A odakle on ovde, na Dorčalu, sad ću da vam ispričam. Došao je Dunavom. Bio je siromašan, ali ponosan. Došao je ovde na Dorčal bez igdje ičega. Ne vjerujete, a? Ne vjerujete da je jedan siromašni Alvans mogao da podigne ovoliku kuću? E, pa sad ću da vam objasnim. Spasio je jedan život iz ove reke i kao nagradu dobio je kuću. Ovo je kuća čovjeka koji je pomogao našem glavnom junaku. Čekaj, pogledam ceo trailer, ima li potrebe da čitam knjigu? Ima, nisam otkrio glavne stvari, nisam otkrio. E, a malo ti kuća trošna, šta je? Pa kuća je propala. Da, ona je... Kao i zemlja, jel? Pa dobro, od prilike. Ali ona se sad diže, u stvari ona je prodata prije, ne znam, nekih 10 godina i ti najnoviji investitori nisu ništa pomakli u gradnji. Pretpostavljam zato što žele da uzmu cijeli taj kvart. Jer sad je došlo do te, kako se kaže, prvobitne akumulacije kapitala. A obično građevina bude ta koja je najbolja za novo ulaganje. Sad, pošto su dobili knjigu o toj kući, jel, tako da možda... Sad će ih srce zboliti da naprave muzej. Da. Ono što sad, sa Fajrontom u Sarajevo si imao 100.000 tiraž. Jest, malo više. Još više. Očekuješ to sad? Pa, ajde reću da očekujem zato što neću da malerišem. To je samo ozbiljno. Ali Fajrant u Sarajevu je nošen sa najmanje 4-5 mitova koji ljudi jedva čekaju da čuju od svjedoka saradnika. Znači, mit o Jugoslaviji, o rock'n'rollu, o Titu, o Sarajevu, o ovome onome. Pa je tu on imao krila. Ali ja se nadam da sam
kako se to kaže, privukao dosta publike, ja kao pisac, da sam privukao dosta publike koji će htjeti da pročita i Solunsku 28, jer ona i, opet i ona ima neke svoje mitovi, ima taj, kako da kažem, šmek istorijskog romana koji je u posljednje vrijeme jako interesantan publici. Ne samo kao roman, nego i kao TV serija, recimo, ko što je, ne znam, Bijela napravio, ove, kako se zove, Sjenke. Nešto hoćeš da nam najaviš? Nešto, pa, otprilike, aha, da misliš da je serija. Aha, ne, mislim, vidjet ću. Ako ti budeš ta koja će to odlučivati, dolazim prvi dan na sastav. Ja ću prvo da je pročitam, pa ću da ti kažem. Važi. E, a nadam se da ću i odlučivati jednog dana. E sad, šta smo hteli? Ono što se dešava ovog leta, a to je stvarno onako spektakularno se najavljuje, to je tvoj povratak i na... Na scenu. Na scenu, na binu, na beer festu, pa, posle 20 godina. Pa, dva su razloga zašto ja to činim. Prvi razlog je to što sam, ja svaki dan srećem ljude, i starije i mlađe, koji kažu, znate šta, ja sam odrastao uz vašu muziku. A onda sam shvatio da taj neko nikad nije vidio mene uživo, kako izvodim tu muziku, nego je slušao one ploče koje su snimljene prije 30 godina. A onda kad me čerka onako pritisnula, strogim pogledom mi rekla, jel ti stvarno misliš da više ti nikad to nećeš da uradiš? Onda sam počeo da razmišljam o tome. A drugi moment koji me ponukao je to što je ekipa oko Beer Festa zaista bila spremna da mi učini sve da to bude spektakl. Jer ja sam njima rekao da mene ne interesuje da izađem na scenu i sviram Pišanju i Žugu i Vukotu, da hoću da napravim neki korak više, i oni su rekli, to mi od tebe i očekujem. Tako da... Tako da očekuješ i one koji su te slušali tad, pre onih vremena. I tad i sad i za u buduće. Ali ona stara publika je sad malo starija. Malo će teže da skače. Ja sam svirao, imao sam turneju u Americi probnu da vidim kako mi se srce ponaša. I imao sam 4 koncerta i u prvim redovima su bili klinci koji se nisu, vidi ovo, koji se nisu rodili kad sam ja prestao da sviram. Znači, ne kad su te pjesme bile, nego bukvalno prije. Jer pravi posljednji moj posljednji koncert u formi zabranjenog pušenja bio je 98. Poslije toga sam onaj napravio The No Smoking sa Kustom i onda sam radio, ne znam, 15 godina u tom smjeru. I onda sam prestao da sviram i sad sam negdje osjetio tu potrebu u kojoj ti govorim, ali mislim da će biti zaista spektakl. Kaže, najavljuje spektakularan povratak čitavog Neleta. Šta znači čitav Nele? Pa i prošli, i sadašnji, i budući. Pošto ja nisam neko ko će da se zadovolji sviranjem onoga što sam već ostavio iza sebe, a što kaže moj aranž, što je kulturno nasljeđe, sviranjem kulturnog nasljeđa, nego ja već imam 2 ili 3 nove stvari koje će projicirati ono šta bi Nele trebao da bude u doglednoj budućnosti. Tako da računam da poslije ovoga, poslije Beer Festa, napravim jedan ozbiljan koncept koji bi promovisao novog Neleta, koji bi naravno uvijek imao vremena... Novi DR Nele. Ja, novi DR. Koji bi uvijek imao vremena da publici pokaže ono u šta su oni odrasli, ali i u šta će odrasti njihovi unici. Pa mnogo ti hvala. Pazi, ne zna se još mnogo o Beer Festu, ko će nastupati sve, ali ono što se zna, to stvarno jeste velika stvar da ćemo te gledati tamo. Da Stone se zovu, neće biti tako kao kad ja sviram. To je to samopouzdanje. Najlepše ti hvala, Nele. Čitamo te, slušamo te. Imam li ja pravo da ti poklonim knjigu? Hoće li to ovdje na televiziji protumačiti kao korupciju? Pa ne, knjiga se i kad se ukrade, to se ne računa kao krađa i kao poklon nije mito, tako da ja ću vrlo rado da je uzmem, da mi je potpišeš, a ja ću da je pročitam, obećam. Najveće ti hvala. Važno, hvala vama što ste me zvali. Ide vreme odmora i školskog raspusta, sanjamo daleke i skupe destinacije. Najavi, važno je znati da ne mora sve da košta i da bude daleko. Za manje od 3 sata vožnje od Beograda, eto nas u jednom od najlepših prirodnih fenomena Srbije, u Rajkovoj pećini. Naš put se tu nije završio. Nešto slično ovome teško je naći. Kroz 100 metara debelu krečenjačku ploču hiljadama godina voda je dubila sebi put. Ponirala, izvirala, vijugala. Stvarala je tako lepotu kanjona, povezanih pećine i jama i jedinstvenih ukrasa taloženih vremenom koje je teško i zamisliti. Kako se blago prirode ovde krije, prvi je naslutio, ako drugi nego Jovan Cvijić, pre više od 100 godina. Njegova istraživanja stigla su do brane koju su izgradili Francuzi gazdajući tada rudnikom u Majdanpeku.
Prirodu je čovek pobedio tek 1974. kada su se naporima stručnjaka pridružili i brojni meštani kako bi skrivenu lepotu svog kraja izneli svetu na videlo. I pre i posle toga Zlatna Groznica stavljala je živote na kocku, lomila pećinske ukrase, ali blago onog čije ime pećina nosi, Hajduka Rajka, i dalje postoji samo u legendi. Najveće blago sada su turisti. Industrija posustala, preduzeća se pogasila, pa se u turistički dinar gleda sa nadom. Rajkovu pećinu godišnje poseti za nas trenutno mali broj turista, nekih 6-7 hiljada. Međutim, marketinški smo malo agresivni postali u poslednje vreme, tako da planiramo ove godine barem 10.000 turista, da se broj svake godine uvećava za barem 20%. Ne žurite s povratkom kući. Priroda će vas ponovo ostaviti bez daha ako se odvezete do još dva njena čuda, Valja Prerasta i Belog Izvorca. Po mir, mirise rastinja i huk vode dolazi se lično i taj utisak nikad se ne zaboravlja. I naravno da to nije sve. Najbolje od prirode vešte domaćice stavit će pred vas u vidu prženog vlaškog sira, kačamaka i mesa iz salamure. Mi im kažemo da je hrana najbolja i najukusnija u našem kraju, da je kultura i tradicija ovog kraja specifična, pošto se ovde nalazi jedna etička grupa, Vlasi. I ono što ljude takođe privlači je i priča o vlaškoj magiji, o nadprirodnim bićima koja čuvaju ovaj kraj. I eto, mi sve to njima pričamo da bi se sam boravak upotpunio i da bi dobilo neku svoju posebnu čar. A kako se u vreme o Miloša Obrenovića u Majdanpek dolazili na rad Nemci, Česi i Slovaci i kako se i danas sve vere mole u istoj crkvi onda napravljenoj, e o tome neki drugi put. Ekipa Znanja i Manja vodi vas kroz Surduk. Osim vožnje čamcem i fijakerom, uživanje više izazvali su i sremački specijaliteti. Širok Duna, ravan sred, priroda je veliki umetnik. Ono što ona zna da stvori, to ljudska mašta ne može. Tačno je to. To je tačno tako. Evo ovaj predivan dan i hvala vam što ste nam omogućili da uživamo. E, baš mi je drago i što ste vi meni omogućili da vas provedem malo i da vidimo zajedno i tako. Surduk ima veliko blago. Leži na Dunavu i ima i adu. Ima adu svoju. Ovaj, tu uzgajaju se goveda, uzgajaju se ovce, svinje. Životinje uživaju. Uživaju. Koliko bude životinja kad sve dođu ovde u ovaj Eldorado njihov? Pa kako, kada ne bude uvek isto. Recimo sad možda ima jedno 70-80 komada goveda, što nisu sva još tu. Svinja bude kako kada, neka bude 100, nekad preko 100, nekad ispod, tako i ovaca. I mi stalno sad govorimo o tome da može i mora da se pomiri i ekologija i ekonomija. Ovde se proizvodi biološki vredna hrana. Jeste to, da. Da li ekonomija prepoznaje taj kvalitet, cena? Nažalost. Nažalost, ne. Šta tu nedostaje? Zato što ima sve više ljudi koji vode računa šta jedu, o kvalitetu hrane. Kako da dođemo do tih kupaca sa ovakvim proizvodima? Evo, recimo, ova goveda proizvedena ovde. To je sistem krava tele, da kažem. Da, krava tele. Eto, tu nema mlečni krav. Da. Ove, nije od kad se otelilo tele, dok nije održalo na klanje, nije jelo nikako koncentrata, ni ništa, samo priroda. Ovaj vaš kućerak u Sremu čuva tradiciju i kulturu ovoga kraja. I evo ovde su specijaliteti, jel tako, i od mangulice i plodovi Dunava. Jest. A tu nam je i sremski sir. Jeste. I šta ste nam tu sad pripremili? Ovde imate domaći kulen, imate domaću kobasicu, imate domaću slaninu od obične svinje, imate od manguljice. Imate suvo meso od manguljice, imate suvo meso od svinje. Imate, znači mi... Šta se sad lovi od Dunava? Trenutno ide šaran, som i smuć.
Trenutno imamo šarana i soma. Mi prodajemo znači ono što je sveže, što moj brat ulovi. Ako danas ulovi soma šarana, mi to prodajemo. Ako nema, ako je to stolobik, mi kažemo to stolobik. Ako je deverika, kažemo, deverika. Eto. Rođaci su u stvari uključeni u ovu, ovu jedna porodična priča, ali i komšije i domaćini ovoga kraja. Celo, celo, sir, da. Ko je proizvod? Lukić, od Lukića kupujemo sir. Konji su nekada bili radni, a danas su paradni. Pa tako je sad kod nas trenutno ide s putnim takmičenjima, ne radi se ništa s konjima, traktori ovladali. I važno je da domaćin ima konja, to je simbol uspješnosti i uživanje. Da, mi volimo konje, idemo tim takmičenjima, održavamo kod nas takmičenje, naš klub Komerzano mnogih godina je uspješan kao klub. I ti voliš i da se voziš, jel učiš malo da upravljaš? Pa da. Će nam to biti naslednik? Pa, hvala Bogu, ako Bog da voli, za sad pokaziva da će biti. Ja. A jel traže ljudi kad su recimo venčanja, pa malo da se prošetaju konjima, pa malo vozim, da se slikaju? Pa vozim, evo sad smo kod nas vozili, baš upravo od našeg učitelja, sin se ženio, vozili smo svate iz Belegiša, Snajka, išli smo tamo, vozili. Lepo je, traže, traže, vozimo i krštenja. I... Pa hoćete malo da nas provozate, da vidimo Surduk, najlepše je ovako. Može. Gledali smo, čamcem smo išli pa smo gledali sa reke, a sad malo da uživamo sa vama. Pa lepo je, ispunjamo se provoze kroz selo. Možemo da krenemo. Može. Dura. Dajte nam. Jedan kucerak u Sremu, zidan je od blata i zinata, s pogledom na jablanovo granje i salonom za plakanje. Mnogi su danas kreatori. Tako se zovali naš, samo je naš gost, završio čuvenu Akademiju za visoku modu u Rimu, jednu od najčuvenijih na svetu. Čekao je godinama da napravi svoju prvu kolekciju, ne voli društvene mreže, a oni koji ga bolje poznaju kažu da je on najveseliji čovjek na svetu. Naš gost, kreator Igor Todorović. Radio je na stylingu u štampanim i elektronskim medijima, ali i vizuelnom identitetu najznačajnijih javnih i političkih ličnosti. Igor Todorović diplomirao je na Koefija Akademiji u Rimu. Krajem 90-ih vratio se u Srbiju i započeo karijeru kao kreativni direktor i dizajner obuće. Realizovao je niz revija u zemlji i inostranstvu. Sarađivao je sa mnogim modnim kućama, uređivao Men's Health, radio za Cosmopolitan Srbija i bio glavni i odgovorni urednik na Fashion TV-u za jugoistočnu Evropu. Redovan je profesor na Akademiji del Lusso. Dobitnik je brojnih nagrada, među kojima je i ona za najboljeg modnog novinara u Srbiji. Pa lepo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar Hvala dan, na poziv. Pretpostavljam da ljudi koji se bave modom i dizajnom, da su to ljudi koji imaju lepota negde najvažnija. I zanima me koliko često vi kažete da je nešto lepo. Kažete lepo ili... Kažem ja da je lepo, ne režim ja od toga. Prelepo, mogu da kažem u dva konteksta. Prelepo, suštinski prelepo ili znate kada kažete kolokvijalno prelepo. Uh-huh. To je onda sve sem prelepo, ali... To gubi, to gubi znači. Tu taj epitet da je lepo. Međutim, jako je dobro da ljudi prepoznaju lepo. Ja verujem da ljudi bez obzira na vokaciju, bez obzira na svoj redovan životni ritam, uvek prepoznaju lepo. I to je ono što sve kreativce ispunjava da idu dalje, jer prepoznaju neki rad njihov. Italijanima je ta srž, to traganje i to vrednovanje lepote, nekako to je njihova osobina. A kod nas, da li mi kao narod cenimo lepotu? Mi smo upali u neki možda period kada preispitujemo mnoge stvari, preispitujemo dosta toga i društvene mreže su dovele do toga da je tih preispitivanja neretko i previše.
Mislim da bi bilo bolje da se prosto radujemo nekim stvarima, gledamo neke lepe stvari, jer korak napred je samo početak jednog putovanja. Ukoliko stojimo i na tom putovanju ka lepom, moramo da napravimo prvi korak. Definitivno postoje ljudi koji to i tekako poštuju i neguju i mislim da mi imamo ovde dugu tradiciju u lepim stvarima. Imamo toliko lepog umetničkog nasleđa za početak. Vi ste jedini koji je završio akademiju za visoku modu u Rimu. Za sada da. To teško da se upiše, kako to... Ja moram da pokozna koji put kažem, za moj upis je zaslužna jedna žena koja je bila deo i Radio Televizije Srbije, to je Ljupka Lazić, koja je bila u dopisnim godinama iz Rima i koja je negde jedna vrsta posrednika pri tom upisu pre mnogo godina. Za mene je bilo teško jer sam ja po prvi put u životu morao u jednom delu ispita da šijem. I to je bilo prosto šokantno, ali verovatno da sam bonus poene dobio u druga tri dela ispita, tako da je to šivenje nekako prošlo tada. Mada ja danas znam to da radim, ne volim, priznajem da radim, ali to je tako prosto škola koja je mene oblikovala. Jeste tamo učili da peglate, pošto znam da ste se hvalili da i peglate. Jeste. Da, sve se to tamo uči. To se sve tamo uči, jer vi da bi se bavili na pravi način ovim poslom, morate da znate svaki njegov korak i segment. I da znate i kako se to radi, jer je mnogo lakše i operativnije objasniti nekome kad nešto želite da se izvede i kad imate dobrog saradnika, onda sve ide vrlo lako. A da li, koliko je važna škola za modnog kreatora? Dakle, može li se biti i modni kreator i bez škole? Pošto danas vidimo da manje više mnogi ulaze u vaš posao i prave svoje kolekcije. Mnogi ulaze u moj posao i uopšte u taj domen. Škola nije toliko presudna. Presudna je jedna važna stvar, a to je da se prosto u tom nekom svom odnosu prema poslu posvetite tome profesionalno. Ukoliko vam je to zabavno samo, onda su to samo tako neki ljudi koji, eto, vole to time da se bave. Profesionalnost i odgovornost je najvažnije u svakom poslu. Tako da vi možete da se gradite i kroz posao. Brojni su dizajneri i velike svetske zvezde koji nemaju školu, formalno obrazovanje tog tipa, ali svakako imaju iza sebe takvu količinu uspešnih stvari koje su realizovali. To govorimo o onim gorostasima modim koji mnogi danas nisu ni živi. Ali i danas postoje ljudi koji bez neke škole nekako prave prave korake. I postoje oni drugi koji rade nešto potpuno pogrešno. I zanimljivo mi da ste se vratili vi iz Italije. Ipak Italiju smatramo nekako kolevkom mode, dobro uz Francusku. Vi ste došli u Srbiju. Ja sam došao u Srbiju, ali evo, moja ćerka kaže svaki put kada je sa mnom u Italiji, ti si tamo neki drugi čovjek. Ja se rado vraćam. To je bio sticaj okolnosti koji bi možda bio tema za neki mali lament nad tom odlukom. Znači ima prostora za lament? Svakako da ima. Zato što ja i danas kada se vratim i odem da se vidim s mojim nekim raznim kolegama s fakulteta, brojnim prijateljima, uvek postoji to pitanje, a zašto je se došlo do tog mog povratka. Međutim, sve postoji neki razlog, postoji dobro i ono što nije dobro i ja se trudim da gledam dobro. Ne volim da gledam te defetističke kontekste, to je bilo sad, ovo je ovako i onako, jer mislim da samo ako ste u tom smislu afirmativni prema sebi i prema drugima, idete napred. A Italija je tu, nije toliko daleko. Ostavljate otvorena vrata da se možda i vratite. Uvek. Ali dugo ste čekali za... Vi ste ušli u medije, bavili ste se drugim stvarima pre nego što ste krenuli da pravite ono što zaista fenomenalno radite, da to su te vaše predivne kreacije za žene. Zašto ste toliko čekali? I to je isto netipično za nas. Pa netipično je možda zato što sam ja imao upravo tako formalno obrazovanje koje je mene usmerilo da ja znam parametre u okviru kojih bi ja voleo da radim. Ja sam radio na praktično formiranju svega onoga što mi je bilo potrebno da bih realizovao tu svoju ideju. Život i rad u medijima je bilo jedno čarobno iskustvo i ja sam beskrajno zahvalan na toj privilegiji i na takođe brojnim ljudima koje sam upoznao i nekim iskustvima koje ne bih imao da sam se samo bavio haljinama. Ja sam puno radio na gradnji tima jer ja stalno potenciram da jedno društvo funkcioniše kao jedan lanac. Ako je svaka alka dobra, lanac je čvrst, sve drugo je manje, kako da kažem, uspešno i prosto je trebalo neko vreme.
Ja se sećam i te prve revije gde je bilo i pre, onda, tako nekog zazora od toga šta sad on je radio u nekim medijima, sad je izmislio da treba da bude i dizajner, jer mnogi ljudi čak i nisu znali da je moje formalno obrazovanje nešto drugo. Nisu znali? Da. I onda ste im sad pokazali, sada im je jasno. A da li vaša haljina, da li žena Balenciaga, za kog mislim da ste govorili da je on jedan od omiljenih? Da, ali on je govorio, žena ne mora da bude lepa za moje modele, moja haljina će to učiniti za nju. Ko najlepše nosi vaše haljine? Ko je Igor Todorović žena? Kako ona izgleda? Ne morate da mi sad dajte ime i prezime, ali kako vidite ženu za koju pravite haljine? Ja mislim da je to jedna žena koja apsolutno pre svega pozna i zna sebe. Bilo da je moja ili druga haljina, ta žena, za razliku od Balenciaga, ja moram da kažem da meni žena treba da bude ispred haljine. Haljina, mi smo uvek neki backstage i to bi bilo najbolje da ta žena haljinu doživljava kao backstage, a ne kao oružje za pobedu na svim poljima, što se kod nas češće dešava. I rekao je jednom lepo Jovan Dučić, ja volim njega da citiram, koji je lepota, kaže, lepa žena i koja misli da je lepa, a lepa žena je i ona koja ne misli da je lepa. Znači, sve te obe lepote su legitimne. Znači, ima onih žena, ja sam radeći, mogu knjigu da napišem o svemu. Šta žena vidi u odrazu ogledalu? Da je pritom prelepa i da zaista nema potrebu da preispituje da li joj nešto fali. Dakle, moja ta neka idealna, da kažem, žena koja će nositi taj moj potpis je upravo žena koja ne pati od tog potpisa na leđima, nego je žena koja svoj stil nekako izgradila i prepoznala u onome što ja radim jedan deo svog stilskog pazla. A da li vam se ikada desilo užas, ona, i da vidite vaš model na nekome na kome bi radije da ga ne vidite? Pa jeste, to je normalno. Uh-huh. Ne možete vi zatvoriti, birati sad ovaj će da bude ili neće. Uh-huh. Međutim, ja sam... Pa dobro, postoje ljudi, vaše kolege koje to rade, koji ja isključuju određenu... Ja znam, ali ja to ne radim to, nemam taj moment. Prosto mislim da je to, eto, to je neki moj stav. Time ne kažem da je loš onaj drugi, prosto dešavalo se i to da imate... nekada situaciju da ja to vidim, pa kao možda bi bilo bolje da je bio neko drugi. Da. Dobro. E sad, malo pre ste rekli, dobro, ne mora kreator da ima školu, ali može li stilista biti svako, pošto i tu imamo nekakvu hiperprodukciju sad stilista? Ja mislim da svakako stilista mora da radi na sebi. On mora da zna mnogo toga što se, kad je reč o bojama, protokolima, mnogim stvarima koje oni ne odu dalje od svog subjektivnog suda ovo je lepo ili ovo nije lepo. Ali gde se to uči? Pa uči se, postoje naravno brojne mogućnosti da vi to naučite u smislu da odlazite i na neke školovanja i u svet, ali je... Važno raditi i na sebi. Mi smo nekako postali previše instant supa. Ja kažem studentima... Instant supa? Pa da, to kao brzo to spremimo i kao to je gotovo. I govorim ja i studentima jednu rečenicu. Ako vi konzumerizam ne znači ekspertizu, ako neko koristi, ne znam, nosi određenu brand, torbu, šta god da je u pitanju, to ne znači da on ima neka znanja do toga da je taj model se zove X i košta Y. I isto tako, informacija ne znači znanje. I ja stojim iza toga da je potrebno da svaku informaciju prosto čovek nadgradi i produbi da bi se u bilo kom poslu bavio na dobar način svojim poslom. Dobro, ali vidite vi oko sebe stiliste koji baš to i nisu? Ja vidim. Kako da prepoznamo da je neko dobar stilist? Da je neko pravi? Najpre, to su ljudi koji imaju razumevanje za svakog pojedinačno. Vi ne oblačite jednu priču, pa su svi isto odeveni. Taj čovjek mora i da bude malo psiholog. E sad, jeste li vi psiholog kada stilizujete političar? Pa nisam psiholog, više sam, tu je manje potrebna, tu je najvažnija ta neka forma i da budete odgovorni u tome što radite. Tu kreativnosti nema previše, moram da kažem. Nema. Pa ne možete, šta god sad, to bi bilo malo i smešno.
jer morate prosto da poštujete neke etikecije koje se poštuju i funkcionišu, tako da, eto, to je ta priča. Mislim, nije tajno, zna se čiji ste vi stilista našeg predsjednika, ali tako, ali hoće onda sluša. Mislim, ko tu koga sluša? Pa, to je jedna uzajamna veza koja funkcioniše na način da on izvanredno poštuje neke te situacije u kojima je neophodno da se vodi računa o protokolu. I tu nije stvar da li neko nekog sluša, nego je stvar saradnje. Ma naravno. Ali da li volite da radite? Da li više volite da radite sa političarima ili sa... Jer ipak je ovo nekako važan je posao kad se... Pa jako je važno da imate, kako da kažem, tu vrstu pomenute odgovornosti. Jer ja sam mnogo puta rekao, pa ću i sada reći, vi tu ne oblačite nominalno tu i tu osobu, oblačite nekoga koji institucionalno predstavlja neku važnu, u ovom slučaju najvažniju, političku figuru u zemlji. I u verbalnom manifestu politike to je jedna stvar, neverbalni manifest politike je univerzalna stvar. Znači, ako govorite o bilo kojoj političkoj opciji verbalno, to je A, ali kada gledate estetiku, to je nekako univerzalno. Ako to radite na pravi način, onda nema potrebe za brigom. Mada, ako bih ja birao, ja bih uvek izabrao između dve stvari taj rad u ateljeu na mojim nekim pričama koje nisu ograničene, prosto nekim parametrima. Ima, kažu za Angelu Merkel, da boju sa koa bira po poruci koju želi da prenese. Pa sad, ima li to naš predsjednik? Pa, kako se zove, ja ne, to nije sad. Mi smo otišli u tu priču, da. S druge strane, da se vratimo na modu, moda se nekako ranije menjala po dekadama. Imali smo 50-te, tačno znamo šta je moda 60-ih, šta je 70-ih. Ali da li to je danas tako? Ili je stalo? Pa stalo je na način da možemo da dekadno odredimo celu priču. Sad je to već toliko je velika ponuda, je li moda upravo ona instant supa. Toliko je brzo to. Ranije je bilo dve sezone, ako ćemo grubo da podelimo na tu kao jesen, zimu i proleće, leto. Danas ima tolika količina kolekcije koja se dešava tokom cele godine. Drugo, pronto modaši, veliki brendovi koji su prisutni na našim ulicama i u shopping molovima, su brzi da se prosto menjaju kolekcije na 15 dana. Vi da biste odredili sada trend, vi morate da gledate kulture i subkulture, nekakve kulturne, da kažemo, asocijacije, pokrete, neka pripadanja muzičkim pokretima, stilskim itd. To je sad jako široko, što je vrlo lepo i vrlo zanimljivo, čak inspirativnije nego neke godine koje su bile, ali da date kao to je sad odrednica, to je sad samo to, to više nije tako. A od ovih dekada šta vam se nije sviđalo, a šta vam se sviđalo? Najviše sam se plašio i dalje se plašim 80-ih i puno velikih naramenica i zavrnutih onih sakoa, ali mislim da čak i u tom periodu je bilo značajnih stvari. Ono što je za modu ključno i zbog čega mi danas pričamo o tome su 90-te, od Ane Venturi dolaska u čuveni Vogue pa do danas, ta vrsta, taj trenutak kad se raskrstilo, kad je moda sa vi, jer je uvek bila na vi, do tada prešla na ti, ja nekako mislim da u svakoj dekadi postoji jedan period ili jedan autor koji ima i tekako važno mesto u istoriji mode. Da, svako i postoji. E sad, jedan od takvih ljudi je bio Valentino i on je neposredno, pre nego što je otišao u penziju, kada je gledao šta se promenilo u svetu mode, rekao je, e pa, danas modni kreatori su više nekako menadžeri, više su menadžeri nego umetnici, stvaraoci. Je li to tako? Nažalost, jeste. Ja sam imao sreću da sam Valentina video nekoliko puta tokom mojih studija. Mi smo bili čak i gosti u tom ateljevu na Piazza Mignanelli. I ta njegova rečenica ima jednu dodatnu težinu, jer ja ga se sećam 90. godina u ateljevu kako sa velikom pažnjom, sa svim ljudima iz tima pravi haljinu koja u to vreme koštala nestvarnih 300 miliona lira ili 300 hiljada maraka.
Znali smo čak i za koga je ta haljina, ali evo ostaću dosledan, neću reći čije je. Ono što je prosto se desilo, izgubila se ta poetika stvaranja, a nametnut je taj ritam tržišta. Da, i on je rekao, kreatori danas hoće više novca, hoće više para. Jeste, to je, jer prosto to umnožavanje je počelo da bude toliko strašno da se jednostavno ta trka pretvorila u jednu bespoštednu borbu. I isti taj Valentino odavno više nije na pijaca Minjanelli, jer više nije vlasnik svog brenda, a na pijaci Minjanelli je osvanula radnja koja ima nebrojeno puno kvadrata, koju siguran sam da je na čelu kuće ne bi nikada dozvolio. Aha, eto, to su ta nova vremena. I pričali ste nešto šta se izgubilo u modi, šta smo izgubili još. I rekli ste taktilnost u modi. Pa izgubili smo taktilnost, znate to na koji način? To je da pipnemo od čega je nešto napravljeno. Ako se sećate, a bili ste sigurno u prilici da neko iz porodice, iz generacije pre naše, to je uvek bilo, aha, to je pravi izbor, to treba da kupimo. Došli smo upravo u tu vizualizaciju Instagrama, gde se povećao palac jer se on koristi za pokretanje slika i ako se vidi slika, dovoljno je da se shvati, to ću da obučem. I danas se ja iznenadim u svom poslu kada ljudi dođu i kao aha, ovo je neki materijal poseban. I to je najveći kompliment, upravo to da ljudi, pored onog nekog vizuelnog, što neretko ne mora ni da im se dopadne, odu taj korak dalje da vide i tkaninu. Da, ali ta tkanina je sve češće sintetika i to je ona najgora sintetika. Nažalost, jesu. Ono što se nije promenjalo, to je mala crna haljina. Dakle, ono što je bila, to je i danas i svaka je čast, ali ona dobija i predstavu, je li tako? Za koju vi radite? Tako je. Radujem se da najavim da smo završili praktično sve pripreme za malu crnu haljinu. Igraju Vjera Mujović i Rada Đuričin, Coco Chanel i u saradnji sa Ercegovcima koji su radili šešire, Evicom koja je radila rukavice, jednim divnim gospodinom iz Narodnog pozorišta. Uspeli smo da stvorimo tu identitet Coco Chanel apsolutno ovde, bez ikakvog učešća sa strane. I eto, uskoro će biti premijera, verujem da će biti zanimljivo. Mislim da ćemo mi to najaviti još jednom i idete u Šangaj. Tako je. Šta ćete tamo raditi? Šangaj, evo upravo za bukvalno dva dana se ide u Šangaj. Ja bih se zahvalio javno Jeleni Ivanović koja je naše ikonografsko modno lice. Zaista žena koja je trenutno u skautingu i ona je napravila taj kontakt u martu. I evo, pozvani smo od strane kineske vlade da učestvujemo na Fashion Weeku koji se dešava u Šangaju za koji dan. Sticajem okolnosti, kolekcija Secret Garden koju Beograd nije video će biti prvo prikazana tamo. I jako se radujem tom novom iskustvu, pogotovo što je Šangaj jedan poseban grad za ljude koji se bave kreativnim pričama. Najlepša vam hvala na ovom intervju. Samo nešto sam htjela da vas pitam. Naprimjer, kada za kraj, ako bi mladi Igor Todorović naleteo na vas sad, šta mislite, šta bi mislio o vama? Mislio je da nisam završio sve što je mladi planirao. Jel nije? Nije. E, ja vam želim da završite. Onda najlepša vam hvala bio ovo Igor Todorović. Tuga. Tuga je prirodan odgovor na gubitak, emocionalna patnja koja nastaje kada izgubimo nekoga koga volimo. Smrt najmiliji donosi ogroman bol, ali i veliku životnu promenu. O tome kako se izboriti s gubitkom govorimo u rubrici Sazrevanje. Tuga i sećanje na voljene koje smo izgubili, preispitivanje da li smo mogli da učinimo još nešto i žalost koja teško prolazi, samo su neka osećanja koja poznaje svako ko je izgubio jednog ili oba roditelja. Gubitak roditelja predstavlja veliki stres i uvodi nas u jednu neverovatnu mešavinu osećanja, znači pre svega je to ogromna tuga. Osećanja koje se tu mogu javiti su čak i osećanje anksioznosti, ljutnje, besa, zbog toga što nas je roditelj napustio ili da smo ljuti na sam život, nije život pravedan, zbog čega je došlo do smrti roditelja. Možemo da osjećamo grižu savesti zbog toga što mislimo da se nismo dovoljno pobrinuli u trenutku kada je trebalo, da smo mogli da na neki način produžimo život tom roditelju. Znači, i to je isto tako moguće. Moguće je da se osetimo potpuno dezorijentisano, kao da gubimo jedan deo svoga identiteta.
Roditelji su bitni. Mislim, ja sam imala sreću da imam divne roditelje. Neću se rasplakati, ja ću se truditi da ne plačem. To, mislim, to se ne, to nikad ne ti prolazi, niti se može to prevazići. To samo, ja kažem, naučite da živite sa time i naučite, to je kao, to su neke duhovne ruke, noge, duhovni udovi, koji jednostavno više ne postoje. Ali, to je život. I što je moja baka govorila, samo nek ide redom. Vrlo važno kad se suočimo sa tim bolnim trenucima, da ne polazimo od toga izgubio si oca, majku ili ne znam koga rođenog, gledaj Bože, već šta očekujemo, šta iščekujemo, čemu se nadamo, a očekujemo večni život, jer lakše ćemo da se pomirimo i sa tom životnom situacijom. Nećemo biti hladnokrvni da kažemo koga nema bez njega se može, već ćemo duboko pamtiti konkretnu ličnost, ali ćemo to pamćenje staviti u taj kontekst večnosti. Vrlo je važno kad čovjek počne da meri sebe i druge večnošću, tada i njegov život u vremenu postaje odgovoran i on postaje optimista. Treba pobediti pesimizam. Tog momenta kada umire roditelj, ako su oba roditelja umrla, mi više nismo dete, mi više nismo ćerka, odnosno sin. I to je jedan strašan gubitak, gubitak dela sebe. Naši roditelji su naša podrška, naš oslonac, bića koja su nas usluškivala i bezuslovno volela. Jako je važno da isplačemo tu tugu i da je otvoreno pokažemo, jer ukoliko to ne uradimo, skameniće nam se tuga. U mom slučaju je bilo tako da ja sam jednostavno osetila da nisam dovoljno plakala, da imam ovde kao neku omču oko vrata, kao neki kamen koji me steže i ne mogu, uopšte nisam mogla nje da gutam. Znači, to je toliko bilo strašno jaka tuga koju ja nisam isplakala i dok nisam osvestila taj moment da treba da plačem i da treba da pustim svojim emocijama da isteku kroz suze, ja sam imala strašne tegobe u stvari, fizičke, na fizičkom planu. Tako da je poželjno plakati i isplakati to, poželjno je podeliti sa najbližim članovima porodice, ukoliko ih imamo, sa prijateljima. Naše pobožne bake su umele u svoje vreme da govore. Sjećam se jednog mog prijatelja kome je baka rekla, e, kad mene više ne bude, a on kaže, ne, bako, tebe će uvijek biti. A ti dođi u crkvu, upali sveću i razgovaraj, gledaj u plamen sveće, kao da vidiš mene. Nije znala teologiju, ali imala veru. I ona je upravo održala svoga unuka kroz veru i on je kasnije, suočavajući sa mnogim životnim gubicima, uvijek se sećao te bake i njene pouke o sveći. Tako da i mi upravo kroz to pamćenje svojih preminulih predaka, najmilijih, čekamo, kako i ispovedamo simbolu vere, čekamo vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Smrt bliske osobe predstavlja životni događaj koji donosi najveći stres i najveću životnu promenu. To je najteže od svih gubitaka, jer je bezuslovan, nepromenljiv i gubitak koji nas uvek zatekne, za koji nikada nismo dovoljno spremni, bez obzira na godine. Kako prevazići bol? Da bismo što brže izašli iz tog najžešćeg procesa tugovanja, treba da se okrenemo onome što volimo da radimo. Ako je to posao koji radimo, da krenemo što pre da se vratimo na tom poslu. Ako je to nešto kreativno što radimo, takođe. I znači obavezno da ne zaboravimo da se družimo, da nastavimo da se družimo i da tu svoju socijalnu mrežu koju smo već izgradili, sada koristimo kao podršku. I vrlo je važno da čovjek koji stvarno vjeruje u vaskrsenje Hristovo i očekuje vaskrsenje mrtvih, da u tom kontekstu i svoje pominjanje, i svoju tugu, i svoju žalost nosi, jer da to neće biti žalost na nemoć, već po rečima pesnika, orošeni rastanak obećava ponovni sastanak. Ja zaista mislim da nas voljene osobe ne napuštaju, da one i dalje bliju nad nama. U to sam ubeđena. Eto, tu smo na polovini emisije. Pišite nam, naša adresa je tako stoje stvari, etrtse.rs. Dajte nam neki komentar na Twitteru, budite se nama i u sledećem satu. Čemu da se nadaju turisti ako reše da posete Jošaničku banju? Može li čovek da se predozira vodom? To je tema današnje fokus grupe. Gde je granica između dečijeg nestašluka i vršnjačkog nasilja? Izgradnja i adaptacija banjskog kompleksa u Jošaničkoj banji pri kraju su, radi se na ukorićenju izgradnji keja na reci Jošanici. Naša ekipa bila je tamo na početku realizacije projekta. Kolegu Dušana Jemovića pitam kako sada izgleda ovaj banjski kompleks.
Nataša, kao što vidiš, iza mene je jedno ogromno radilište u Jošaničkoj banji. Trenutno smo zatvorili prilazni put, čekaju nas da što pre završimo ovo naše javljanje iz Jošaničke banje kako bi nastavili da rade. Sve što vidite iza mene postojalo je, staro banjsko kupatilo, novo banjsko kupatilo, sve ostalo ovde nije postojalo. Ja sam razgovarao i sa Dejanom Kuturanovićem, predsednikom mesne zajednice, o tome šta su sve izgradili osim blatnog kupatila i adaptacije i revitalizacije ovog starog banjskog kupatila ovde, pa da poslušamo njegovu izjavu. Krajem 2017. godine je započeto nekoliko projekata u našem banjskom parku u Jošaničkoj banji. Kao što ste rekli, završeno je blatno kupatilo, a u završnoj fazi je i rekonstrukcija starog kupatila iz 18. veka, koje se inače i radi pod nadzorom Zavoda zaštite spomenika kulture. Intenzivno se sada radi na izgradnji otvorenog bazena, letnje bašte, saune i detaljnom uređenju banjskog parka, koje podrazumeva rekonstrukciju jaza, izgradnju šetnih staza i zelenih površina. I ukupno ovi navedeni projekti iznose oko 22 miliona dinara. Naravno, to nije sve što se radi u Jošaničkoj banji. Pored tih projekata imate vrlo bitne infrastrukturne projekte za Jošaničku banju. Tako je. Prvu fazu uređenja rečnog korita reke Jošanice smo započeli takođe 2017. godine, kada je izdvojeno 25 miliona dinara, 15 miliona strane vodoprivrede, 10 miliona strane opštine Raška. Završava se ta prva faza i u toku je priprema tenderske dokumentacije za drugu fazu koja će se raditi uzvodno uz reku Jošanicu, znači uređenje rečnog korita sa šetnim stazama, jer su ove godine opština Raška i vodoprivreda izdvojili po 10 miliona dinara za završetak uređenja rečnog korita. I ono što je jako bitno reći jeste da je opština Raška ove godine izdvojila i 10 miliona dinara za izgradnju kanalizacije koja do sada nije bila uređena, postala u Jošaničkoj banji, tako da započinjemo ove godine i taj veliki projekat. Naporedo sa uređenjem rečnog korita radit će se i kanalizacija na mreži. Rešavaju se mnogi problemi ovde u Jošaničkoj banji. Ono što turisti ovde mogu da očekuju kada se završi, a rekli su da će biti sve ovde završeno tokom ove sezone, to su 7 izvora koji su temperature vode od 37 do čak 78 stepeni. To je ona čuvena banja u kojoj možete doći za 10 minuta, jednostavno skuvati jaje i pojesti. Izuzetno je topla voda, postoji tu otvoreni bazeni, tako da vas, evo, javni poziv da dođete u Jošaničku banju, da je posetite i da se, nadam se, lepo provedete. Nataša? Najlepše ti hvala. Prelazimo na filmske teme sada. Došao nam je Nikola Popović. Dakle, pričamo o filmovima i znam ko je srećen, ko voli. Pa, naravno, kako se Star Wars i da. Pa evo, danas kreće novi film iz Star Wars sage. Ono što je bitno reći jeste da ako interesantan je datum ove premijere, s obzirom da, evo sad već vidimo da kako je Disney preuzeo tu franšizu, da ovi filmovi kao glavnog toka priče, oni idu ovim, kako se zove, neparnim godinama, parnim godinama idu filmovi koji su tako van ove glavne priče, pa su i obeleženi brojevima. Ono što je zanimljivo za ovaj jeste zato što izlazi u maju, obično film izlazi u decembru. Baš, mislim, nedavno smo baš pričali o posljednjim gledajima. Evo, recimo, ne znam, ono bi baš mogo da izgooglam zašto je izabran baš maj sada za solo. Interesantno je da, recimo, nekako primetno da je ovaj film najmanje nekako izazvao interesovanje od svih ovih dosadašnjih. Onako, postoji kao neka prilična indiferencija prema njemu. Sad se mnogo se priča o tome zašto je to tako. Međutim, pretpostavljam da je mali problem sa fanovima o tome jer se ipak dotiču se jednog od najomiljenijih likova u Star Wars sagi, znači to je Han Solo, kako je upoznao Čubaku, kako je upoznao Landa i tako dalje. Mislim, ljudi koji prate otprilike znaju gde je to smešteno u, da kažem, taj celokupni istorijat. Međutim, iskreno rečeno, ovako baš pogledao sam film i mogu reći da će sigurno mišljenja biti podeljena za razliku od... Pa ti onim prethodnim delom nisi bio ne, baš oduševljen. Ja sam ovdje bio potpuno skandalizovan sam bio, ali kao malo sam ublažio kao tada. Da, kao ipak, ali sad ovaj, na primjer, film je bio mi interesantan. Pre svega nekako vidi se to da radi čovjek koji je Ron Howard, koji je već onako prilično, kako da kažem, verziran u mnogo različitih žanrova. Gledaoci ga znaju po Da Vinčijevom kodu i ovim nastavcima
na Polu 13, Blistavo mumu, mislim čovjek koji je radio Rako Priča, različite filmove, i odlučio se da ovaj Star Wars nekako napravi kao neku vrstu omaža westernu. I onako je mračnijeg je tona i tako dalje, tako da mislim da će on dosta podeliti ove fanove u vezi sa time da li valja, ne valja. Ja privatno imam nekih velikih primjedbi na generalno na više na priču nego na i neke motive koji se tu pojavljuju, ali recimo ne mogu da kažem da mi je bio neinteresantan i ovako vizualno. Dobro, ima razloga da se gleda. Da. Ima razloga da se gleda, kažem, i potpuno mi je nejasna ta ambivalencija ove publike prema Solovu. Prosto, eto, mislim da ovom filmu treba dati šansu, ako ništa, zbog neke, eventualno nekakve rasprave koje bi se mogla voditi kasnije. Sljedeći film nam je Druga linija. Da, sad pričamo o filmovima koji su na RTS-ovom programu. Večeras je na drugom programu u 8 sati u okviru našeg stalnog termina za domaći dokumentarni film. Je film Druga linija. To je jako jedan interesantan film koji govori o avangardnim umjetnicima u Novom Sadu krajem 60-ih, početkom 70-ih godina. To su ljudi koji su onako prilično skrajnuti. U filmu se vidi zašto. Oni su bili okupljeni oko takozvane tribine mladih. I takav film ne može u stvari da izbjegne neku, da kažem, političku konotaciju iz prostog razloga da kaže taj SFRJ je u stvari koje potencijale imao u jednoj, ako da kažem, avangardnoj umjetnosti, nečemu što je nekako van glavnih tokova. Međutim, ima to i svoje naličije. To je veliki problemi koje su ti ljudi imali sa tadašnjim cenzorima, državom, dvojica su završili u zatvoru. Tako da mislim, to je jako jednako vrlo interesantno viđenje SFRJ kao države koje mi pamtimo, koje je radila i gajila kulturu, da neke stvari baš i nisu bile tako kako izgledaju. A opet smo sa druge strane imali ljude koji su bili potpuno u toku, da kažem, vremena, svog vremena tih 60-ih, 70-ih. Tako da eto, to je linija večeras. Petak i Manhattan noću? Petak i Manhattan noću, na prvom u 10 sati. U pitanju je, tako bi nazvali, neo-noir. Znači, film noir je generalno malo teško definisati, ali recimo stari gledalci će sigurno se setiti filmova sa Humphreyem Bogartom, kao onih njegovih barem ikoničnih, gde je on, recimo, privatni detektiv, onda upoznaje zgodnu žensku koja mu okrene život i da je čitav slučaj koja na njemu donese na sto ispostavi se malo komplikovanijim. Ovdje igra Adrian Brody, znači to je moderna verzija takvih nekih, tog nekog koncepta. On igra jednog novinara koji radi za tabloide i bavi se tim skandalima, tako tim uobičajenim tabloidnim pričama, tako bliskim našem čitalištu tog štiva. I onda, iako ima, mislim, srećno je oženjen, ima ženu i tako dalje, onda mu dolazi mu jedna ovako prilično zgodna mlada žena koja mu traži njega da istraži. Nisam mogao da ispratim ime. Koja traži da isprati neobičnu smrt njenog muža. Onda se Adrian Brody u stvari onako pohrli u to, misleći da će da dođe do nekog materijala koji će mu biti zgodan za tabloid, ali đavola ispostavi se da tu je priča malo komplikovanija, a i odnos sa tom devojkom postaje, kako bih rekao, daleko od platonskog. Ti ko Nele Karalić, da prepriča celu knjigu malo. Idemo onda na treći film, Pomahnitali voz. Pomahnitali voz je legenda, verovatno da dobro deo publike zna o čemu se radi, ali da to dugo nije bio na televiziji. U subotu, na prvom posle, oko ponoći posle fudbala, to je film Andreja Končalovskog, fenomenalna uloga Johna Vojta i Erika Robertsa. Priča o dva zatvorenika koji u Adnaljasci pobegnu iz zatvora, uvuku se u voz, gde mašinovođa doživi srčani udar i praktično oni ostaju skoro sami u vozu u kome ne rade ni kočnice, ništa, niti mogu da ga zaustave. Tako da to je vrlo jak akcijaš sa vrlo jako izraženom i tom dramskom crtom, jer su stvarno fenomenalni glumci, to onako da kažem u napunu snage. Tako da eto, mislim, to jeste jedan film klasik, ali evo puštamo ga na prvom, pa je ovako, mislim, sigurno vrlo zanimljiv i današnjim gledaocima, jer je
toliko je dinamičan i zabavan da, mislim, uzbudljiv u sve, ne, toliko zabavan, da tako pretpostavljam da će imati i mlađu publiku. To je bilo to. To je bilo to. E, tako stoje stvari sa filmovima. Mi se vidimo sledećeg četvrtka. Malo ćemo sad na protezanje da pređemo, jer kod onih koji redovno vežbaju, najčešće prvo primetimo da imaju lepe mišiće na rukama. Bicepsi i tricepsi nisu više samo muška stvar i žene vole da imaju lepe mišiće na rukama, ali da budu nekako ipak manje izraženi. U protezanju ćemo vidjeti vežbu za ruke koja može da se radi i kod kuće i upozorenje šta nikako ne treba raditi. Gledanje ovog programa omogućava vam je specijalna bolnica Sveti Vid. Pratite rubriku Protezanje. Naš gost Nikola Stamenković danas za vas sa svojim saradnikom pokazuje vežbe koje opet, navodno, svi znamo da radimo, svi volimo da radimo, zato što angažuje ovaj jedan lep mišić i kod muškaraca i kod žena. Samo se uvijek postavlja pitanje da li to radimo pravilno. I žali Bože velikog truda ako to nije kako treba. Zato je naš zadatak da pokažemo kako se pravilno radi vežba propadanja. Tako je. Kao što si rekla, propadanje isto jedna od osnovnih vežbi koja je česta vežba u teretanama. Angažuje, aktivira mišić triceps koji je podjednako važan i kod muškaraca i kod žena. Kod muškaraca je onako, da kažem, važan zato što pokazuje da li neko ima ono, lepu ruku, dok kod žena je to jedno od, da kažem, slabih tačaka. Često žene se žale na to, na taj, da kažem, deo oko tricepsa i žele da to bude zategnuto. Opet, mnogi ljudi rade to u vežbu nepravilno. Postoje neke, da kažem, klasične greške koje se dešavaju pri toj vežbi. Mi ćemo danas probati, to jest pokazati kako te greške izbeći i kako se raditi, kako odraditi propadanje na jedan pravilan način. Ajmo od. Danas ćemo pokazati vežbu propadanja na klupi koja se radi za gornju muskulaturu, inače za mišić triceps. Početni položaj u ovoj vežbi jeste da su ruke negde u širini ramena ispravljene, kolena su ili blago savijena ili ispružena ako hoćemo da radimo malo težu verziju. Vrlo bitan deo u ovoj vežbi jeste da zadnjica mora da bude blizu klupe. Spuštamo polako telo na dole, amplituda pokreta treba da bude tu otprilike nekih 90 stepeni i podižemo se na gore. Disanje u ovoj vežbi je tako da kada imamo napar, to jest kada idemo na gore radimo izdah, kada idemo na dole radimo udah. Najčešće greška kod ove vežbe jeste kada ljudi odmaknu zadnjicu od klupa i samim tim imamo mnogo veću aktivaciju na ramen i pojas u nekom neprirodnom položaju, što naravno nije dobro, a naš cilj ove vežbe jeste aktivacija mišića tricepsa. Ovo, jedna od drugih grešaka koja može doći jeste ili preširok ili preuzak hvat i ovu vežbu opet u zavisnosti od spremnosti vežbača i zdravstvenog, da kažem, stanja, ako nema neki problem sa ramenom, radimo, da kažemo, nekih možda 5 ponavljaja za neke početnike pa do, ne znam, nekih 20-30. Gledanje ovog programa omogućava vam je specijalna bolnica Sveti Vid. Govorimo sada o jednoj aktuelnoj temi, a to je da će parovi u Srbiji uskoro moći da sačuvaju embrione, reproduktivne ćelije o trošku države. Ta mera uvodi se kao jedna u nizu za povećanje nataliteta. Ove godine RFZO je zaključio ugovor sa 6 državnih institucija i 11 privatnih koje rade vantelesnu oplodnju. Jedna od njih je i specijalna ginekološka bolnica Beograd, poznatija kao Jovanova, jer se nalazi u toj ulici. Na čelu te klinike je i naš gost, profesor, dr. Slobodan Radulović. Dobar dan, dobro nam došli. Za kome je ovo najvažnija vest o zamrzavanju reproduktivne? Znači šta, pun sam pozitivne energije. Ja, super, dolazim, sjajno. Dolazim, kažem, čekali smo, stvarno smo dugo čekali na ovo. To je jedna stvarno dobra stvar, mnogo dobra stvar, zato što smo mi sad imali veliki problem kod onih bračnih parova gde imate veći broj jajnih ćelija, gde imate veći broj dobijenih dobrih embriona. I šta, mi vratimo maksimalno 3, ono drugo smo bacali. I to je bila katastrofa. Sada imamo mogućnost da ih zamrznemo, da ih čuvamo i ukoliko ne uspe u prvom pokušaju, da nastavimo dalje. Da, samo izvadite iz zamrzivača. Tako je. Znači, savršeno priče. Verujte mi, stvarno smo dočekali taj dan. A koliko će se čuvati?
To još nije definisano koliko. Verovatno će par godina biti limitirano, ali to je sad opet zavisi od bračnog para. Zašto? Uvek mora da krenete i od pozitivnog ishoda. Znači, ako dođe do trudnoće, vi onda čuvate dalje te embrione, pa ako bračni par želi posle godine dve dana, još jedno dete, vi imate sve gotovo, nastavite znači, njihovu reprodukciju. Koja je prednost ovog? Znači, koja je prednost? Stalno pričamo o tome i evo, doživek da je i to... Realnost, da je to to. Da je realnost i to, boga mi, za veliki broj bračnih parova. Veći broj trudnoća. Znači, glavna prednost, veći broj trudnoća. Više bebe. Kako da ne? Da. Više bebe, mnogo prosto. Znači, ako vi mesto jednog vraćanja embriona imate za dva, tri pokušaja, hvala Bogu, da je i veći procenat trudnoća na kraju kad sve to skupite zajedno. Druga stvar je da je za ženu, znači u krajem slučaju muškarca, mnogo jednostavnija procedura. Ne mora da prolaze opet kroz čitavu tu proceduru. Ako ne daj Bože prvi put ne dođe do trudnoće, ona depresivna reakcija, razočarenje je mnogo manje. Zašto? Imamo u rezervi, imamo za novi pokušaj. I treća stvar, o kome je sigurno se isto tako razmišljalo, to je taj ekonomski moment. Dođe mnogo jeftinije, jer vi ne mora plaćati čitavu proceduru, lekove, anesteziju i sve ostalo. Znači, odlična stvar, odlična vest. Evo, vidite po meni da sam pun pozitivne energije. Dugo nam nije bio tako raspoložen gost, da vam kažem. A da li je to šansa i za starije parove i za one koji nemaju partnera možda? Pazite, za sve parove koji su u procesu vantelesne oplodnje. Ja ne bih delio na mlađe, starije, srednje, nego jednostavno za sve parove, jer se to odnosi na sve parove. Normalno, koji imaju u višku taj kvalitetne embrione, koji mogu da se zamrzavaju. E sad vi znate kako kod nas stoje stvari, strah od zloupotreba, jesu li moguće? Znate šta, od toj zloupotrebi stalo slušam. Znate, vi uvek možete da priđete nekim stvarima iz pozitivnog ugla ili da gledate mrko crno i već ne znam kako. Ne bi stvarno pričao o zloupotrebi, mislim da je to besmislena priča. Pogotovo u ovom trenutku kad imamo taj veliki, veliki iskorak. To je mnogo, zaista mnogo. Verujte mi, to je stvarno veliki korak za sve ljude koji se bave ovom problematikom. Za nas je to stvarno veliki korak, a za pacijente neću ni ja pričam, o njima se u krajem slučaju sve vreme i radi. Ali da vas pitam, šta sad? Ovih dana zaista govorimo o natalitetu, o merama podsticaja. Da li postoji prostora za još neke mere? Apsolutno. Znači, krenuli smo, pazite. Šta je najvažnije možda u celoj ovoj priči? Taj trend, znači, mi smo definitivno počeli da obraćamo pažnju na taj problem. Do pre, ja ne znam, par godina, mi smo samo kukali bela kuga, bela kuga, držali predavanja, s vremena na vreme pojavi se u nekim novinama, nekoj televiziji, neke emisije i na tome se završalo. Sada imam stvarno osjećaj da je počelo da se ozbiljno razmišlja o tome, gdje je to jedan proces, znači, pazite, to je široki proces. Ne možete vi samo to da rešavate putem lekara, vantelesno plodnje i tako dalje. Taj natalitet je jedan široki društveni proces i društveni problem. I mi smo shvatili da imamo taj problem i, hvala Bogu, evo, krenuli smo da ga rešavamo. U ovoj našoj oblasti, kažem, evo, dešavaju se stalno neke dobre priče. Sljedeće je šta? Razmisliti o zamrzavanju jajne ćelije i zamrzavanju spermatozoida, sperme. Zašto? Uzmite slučaj, recimo, mlad momak oboli od neke teške bolesti, mora da ide na operaciju, mora da ide na zračenje, mora da ide na hemioterapiju, znači gubi svoju fertilnu sposobnost. Zviste, da on na vreme može da zamrzne. Tako je, da da spermu, da se zamrzne, da se čuva i kasnije kad se dečko izleči, da ima svoje deco. Ili isto to važi za jajnu ćeliju. Zamrznete jajnu ćeliju kod bolesne devojke, čuvate jednog dana posle 2, 3, 4, 5 godina, ta žena može biološki da ima svoje dete. A koliko mislite da smo daleko od toga? To je znači sljedeće koje će ići verovatno u paketu, jeste sa ovim. A onda iza toga dolazi jedna isto mnogo lepa priča, nadam se da ću uskoro i o tome moći da pričam, a to je taj dobijanju kvalitetu. Znači, ovde sve ove priče koje mi pričamo, to je kvantitet. Hoćemo više dece, više dece, više dece. Ali ajmo sada i o kvalitetu da razmišljamo. Više zdrave dece. Znači, to su te procedure, mi kažemo, preimplantacione dijagnostike.
procedure gde vi imate mogućnost da embrion pregledate, pogotovo ako postoje neke bolesti u porodici i tako dalje, ali i uopšte, da pregledate embrion i da kažete ovaj embrion je zdrav, ajde, njega vraćamo. Ovaj embrion nije ispravan, njega neće da vraćamo. Znači, mi smo ranije, do pre par godina, imali onu metodu kada ste u nekom drugom, trećem mesecu uzimali plodovu vodu i onda iz te plodove vode izdvajali ćelije plode i utvrđivali da li je dete zdravo ili nije. I onda ako je dete bolesno, vi ste prekidali trudnoću. Zamislite vi to u nekom četvrtom, petom mesecu. A ovako biste mogli pre uopšte što vratite embrion? Sada, danas, može iz krvi žene to da se uradi i to može već do trećeg meseca trudnoće. Znači, čak i do drugog meseca trudnoće. Pouzdano veoma. Tako je, iz krvi žene. A sada, u programima vantelesne oplodnje, vi možete embrion da pregledate. Znači, mi se sve više vraćamo. Znači, sve smo progresivni da pregledate embrion, da kažete ovo dete je zdravo i da taj embrion vraćate. Prošli put kada ste bili ovde, govorili smo o sterilitetu i o problemu parova koji pokušavaju da dobiju bebu. Govorili ste o muškom sterilitetu. Evo sada imamo i najavu, to se dovodi u vezu sa bombardovanjem. Sada imamo najavu i formiranje komisije koja će ispitati vezu između tog dvoje. Kako to? Mi smo imali ideje posle bombardovanja. Znači, stvarno smo imali ideje i to je krenulo pa se zaustavilo. Da uzmemo posle porođaja, da uzimamo delove posteljice i da utvrđujemo da li u tom tkivu posteljice tek rođene dece postoje neki elementi koji su posljedica bombardovanja ili već ne znam kog načina zagađivanja. To je sasvim sigurno dobra priča, ne samo u ne znam kom kontekstu, nego i po pitanju zdravlja. Znači, nemoj da se zaustavimo samo na testiranju koje kakvih tih stvari, toksičnih stvari kao posljedica, ne znam, bombardovanja ili ovoga. Dajte da uradimo malo šire tu analizu pa da vidimo da li ima i drugi, da li imamo mi pesticide u krvi, trudnice. Ali to se nije radilo. Razumete? Ne. Znači, daj da vidimo da li imamo druge otrovne substance. Daj da vidimo, ako utvrdimo da imamo bilo šta, da onda po tom pitanju preduzmemo neke mere na nivou države. Znači, ne bih se zadržao samo na to, nego bi proširio čitavu tu ideju. Ideja je dobra. Znači, sve što je u pravcu održavanja zdravlja jedne populacije, jednog naroda, hvala Bogu, treba pozdraviti. I kako smo onako počeli u dobrom raspoloženju, da tako i završimo, pošto je zahvaljujući vašoj ustanovi na svet zaista došlo mnogo beba. Imate li možda podatak koliko ih je? To su hiljade dece. Ne znam, ali evo, ove i prošle godine, jel znate? Ove i prošle godine smo imali negde oko, mi imamo oko stotinak, znači oko 200. Oko 200, vero, divno. Najlepša hvala što ste bili naš gost ovog prepodneva. Kažu da kada par nema dece, ima samo jednu brigu, a kada ih dobije, ima 100 briga. Jedna od njih može da bude i vršnjačko nasilje, o njemu se obično govori kad se na društvenim mrežama pojavi snimak u kojem grupa dece fizički maltretira druga. Međutim, različite su situacije u kojima dete može da se osjeća loše zbog vršnjaka, naročito u igri, kad se iz zadirkivanja lako sklizne u plač. Kako razlikovati dečiji nestašluk od povređivanja, istraživala je Aleksandra Trajković. Zvonko Spasić. Znak da se završava čas, a počinje odmor. Vreme za druženje i igru. Međutim, to može da izgleda i ovako. Ovo ne bi trebalo nikome da se dogodi. Nasilju nije mesto u školi, niti među decom uopšte. Ali, da li se svaki dečiji nestašluk, podgurkivanje, čupkanje, mora proglasiti nasiljem? Kada dečija igra postaje nasilna? Kada sam bila drugi razred osnovne škole, iz šale vezala sam svoju drugaricu za stolicu, plašeći je da sam skrenula sa uma i da bih mogla da je povredim. Da li je to bilo nasilje? Deca kad se igraju, to uvek postoji jedan stepen sadizma i odigravaju nešto što su videli ili čuli ili videli na filmu, na televiziji. Ali je stvar u tome da samo postojanje dileme i moment u kome se razmisli aha, je li ovo dobro ili nije, da li će to nju da plaši ili neće, govori o tome da nije bila neka želja u uživanju, u strahu i mučenju drugog. Dobronamerna šala može da sklizne u nasilje.
gurkanje sa dobrim drugom može da se završi ozbiljnom povredom. Neki dečak može da pokuša da skrene pažnju na sebe tako što će simpatiju povući za kosu, a nju to može da uvredi. Na primjer, ja sam to ponekad radio i prosto to nije nasilje dok se šalimo, ali ako njoj to počne da smeta, najbolje da prestanemo. To je pitanje kako shvata gest i onaj koga čini i onaj koga prima. I tu je jako bitno da ako devojčica kaže nemoj da mi priđeš, a nipošto da me povučeš za kosu, da to bude jasna odrednica da je to nešto što ne prija. I da ta devojčica zna da to ne mora da trpi. A ono što nekome ne prija, mora odmah da prestane. Te veštine komunikacije deca ne mogu da razviju bez pomoći odraslih. Ako s njim razgovarate, ako mu objasnite razlog, ako mu objasnite zašto je to važno zbog njega, zašto je to važno zbog drugih, na koji način može ugroziti druge, koje su posledice toga, i ako tu uspostavite neka zajednička pravila, to je najbolja osnova. Nametnuta pravila najčešće se krše. Zato je bolje da granicu koje se ne sme preći iscrtate zajedno. Moguće recimo kroz igru, upravo tu ima i razne vrste takozvane pedagoške situacije. Kad se oni igraju i kad dođe do nekog sukoba, onda se njima objašnjava da li su prešli granicu ili ne. U mom slučaju granicu sam postavila sama. Nisam ni sumnjala da bi moja drugarica Lidija, kada sam je vezala za stolicu, mogla da se loše osjeća zbog toga. Bile smo same u kući, ona se sve vreme smejala. Ali u jednom trenutku sam kod nje uočila strah i mogućnost da zaplače. Znala sam da je igra završena i da treba da se izvinim. Razmisli, možda i ti imaš neku drugaricu kojoj tvoja šala ne prija. Koliko puta dnevno čujete savete sa svih strana da unosite što više tečnosti? Međutim, niko nam ne kaže šta je to tačno dosta tečnosti i možemo li da preteramo sa vodom, da li postoji trovanje vodom. Pa hajde malo o tome da porazgovaramo. Naši današnji gosti su Dejan Čubrilo, profesor, doktor medicinske fiziologije, specijalista sportske medicine. Dobar dan, dobrodošli. I Tatjana Mraović, doktor, dijetolog u savjetovalištu za ishranu, na VMA, je li tako, nutricionista. I da razrešimo to, nekako nas sa svih strana teraju da pijemo vodu, pijete, unosite dosta tečnosti. Šta znači dosta tečnosti? Koja je to količina vode koju treba da popijemo dnevno? Dobar dan, želim i drago mi je što mogu na ovom mestu da kažem ono što su zapravo zablude, verovatno. I upravo ste u tekstu koji ste spomenuli rekli savjetuju nas i bombarduju sa svih strana, nekako se prava reč retko čuje. Znači, nije istina da treba da pijemo ne znam koliko vode i da flašica treba da bude stalno u našoj torbi, ali daleko od toga da treba i da zaboravimo da pijemo vodu. Ono što je jako bitno, to je da smo mi zaboravili generalno kako treba živjeti, živjeti u skladu sa svojom potrebom i sa normalom. Naše telo milionima godina ima razvijene jako dobro fiziološke sisteme koji kontrolišu kakva je količina vode u našem telu, koliko je to soli u vanćelijskom, koliko je u ćelijama kalijuma. To se strogo drži pod kontrolom. Da nije tako, mi ne bismo funkcionisali. Možemo li mi to da pokvarimo tako što radimo ono što nam poručuju? Teško da možemo da pokvarimo time što ćemo popiti možda 2-3 čaše vode. Ali više jer je naše telo... Pa ja prosto mislim da niko ko iole normalno živi nije u situaciji da popije 3, 4, 5 litra vode samo zato što je smislio da toliko treba. Jeste. A da li mislite da ne može da se ne može preterati s vodom? Pazite, možete da preterate, možete vi infuziju čoveku da dajete pa da se količina tečnosti poveća, da pritom nije ona onako napravljena kako bi trebalo. Znači, istina je da zdrav čovek treba i ima razvijene mehanizme koji će kazati koliko vode treba da popije. Ako preko toga popije 2 ili 3 čaše više, ništa se neće desiti. To je suština. Evo ovdje imamo sad nas troje, imamo 3 čaše. Kažu 8 čaša vode se treba popiti. Koliko vode treba da popijemo? Postoji neka matematička forma? Pa, znate šta, mi imamo fiziološke formule koje mi možemo da izračunamo i opet su one dosta rastegljive i kaže se trebalo bi popiti od 40, 50 mililitara do 100 ml po kilogramu telesne težine. I kad to se računa, ako čovjek ima 100 kila, onda bi on trebala popije, recimo, 5 litara, je li tako, te tečnosti, odnosno vode. Problem je u tome što prvo treba da definišemo vodu kao pojam. Znači, voda je vrlo ozbiljan pojam. Voda je i nešto što nas hrani, nešto što hidrira, nešto što obezbeđuje i metabolizam, ali voda je prenosilac informacija.
Dakle, voda može da bude iz vode, a može da bude i iz jabuke. Da, iz hrane koju imamo. Tako da ono što je definitivno, mi tačno imamo mehanizme kontrole vode, unosa i, što kažemo, eliminacije vode. Stanja naša fiziološka i patofiziološka određuju koliko mi vode treba da unosimo. Znate? Tako da nije isto ako je neko sportista, ako je neko pod stresom, ako neko ima povišen šećer u krvi, ako neko ima povišene trigliceride, a verite mi danas, je tako, složit ćemo se, velika populacija ima te poremećaje, je li tako? I u tim slučajima naravno da treba unositi više vode. Više vode, ali postoje vaše kolege koje kažu da je naš organizam napravljen tako da lakše malte ne podnesemo umereni nedostatak vode nego višak vode u organizmu. Mi se uporno pokušavamo da bavimo temom tog viška koji realno ne može da bude toliki u jednoj, kažem, populaciji koja se normalno hrani. A recimo ne znamo da mi popijemo otprilike samo nekih 50% vode ili tečnosti čaja koji nam je potrebno. To je nešto oko litar i 200. Govorimo o prosečnom čoveku koji ima 80 kilograma. Da se drugih litar i 200 dobije kao čvrstu hranu. Da se deo te vode metaboliše u tkivu. Znači, ako smo pojeli 1000 kalorija, napravili smo 100 ml vode u tom metabolizmu. Niko ne jede 1000, sem kad nije na nekoj redukcijnoj dijeti. Znači, definitivno ne možemo tako lako da u normalnim uslovima gde postoji česma ili flaša ostanemo žedni i da nam se nešto loše desi, kao što nećemo ni preterivati ukoliko nismo opsednuti. A obsesija je već nešto drugo. Postoji obsesivnost vodom. Ja sam mnogo pacijenata videla što u opštoj praksi, što sada u savjetovalištu. Takvog čoveka nisam srela. Znači, ono što često srećem, to je da gojazni ne piju vodu. To je činjenica. Ali oni zaborave potpuno. Pa na kraju to bude samo taj unos vode kroz tu hranu i možda neku supu ili neki sok, što nije dovoljno. I onda ih motivišem da počnu da piju vodu. Ali da neko pije preterano, da se to govori o 5 ili 6 litara... Pa znate kako, u medijima je bilo priča čak i o trovanju vodom. Postoji li trovanje vodom i ljudima koji su umirali zato što su za kratko vreme popili veliku količinu vode? Ne kod nas, ali... Ne, apsolutno ne. To ne može da se desi. Ne, i to je apsolutno pojam trovanja vodom. Mora samo biti pogrešna dijagnoza. Dakle, ili dijagnoza ukoliko nemamo rešenje za nešto drugo. Tako da vodu naravno trebamo uzimati. Mi smo kao nacija u deficitu konzumiranja vode. Znači, to je... Mi pijemo manje vode nego što treba. Apsolutno. Dakle, apsolutno. Gledajte, najveći problem je i ono što treba naglasiti ljudima. Dakle, vi morate ujutro da ono što ste potrošili preko noći... Ja volim strašno te jednostavne termine. Znači, vi ako preko noći imate metabolički aktivan organizam koji radi, koji se regeneriše, koji se čisti. I vi ste izgubili znojenjem jednu čašu vode. Tokom spavanja. Tako je. Kod zdravog čoveka, kod onog koji je nervozan, koji ima šećer, koji ima poremećaj metabolizma, to su i 3 čaše vode. On se preznojio noću. Dakle, on je izgubio time jednu čašu. Izgubio je ujutro kada je mokrio još jednu čašu minimalno. Izgubio je disanjem pola čaše do čašu. Pa to znači mora 3 čaše vode da popije kad ustane? Pa minimum. Tako da je... Sa 3 čaše vode treba da počnemo dan? Apsolutno. Može, ali to ne znači da treba da ustanete i da u 7 sati popijete 3 čaše vode. Nego to treba popiti jednu, pa ste otišli na posao, pa niste baš morali veliku kafu duplu koja će napraviti povećanu diurezu i povećani gubitak vode, nego ćete uz kafu uvek popiti čašu vode, pa do 10 sati još jednu. I onda vi ste spomenuli 8 čaša vode. 5 do 8, 9. Pa mi sami nemamo stalno istu potrebu za vodom. Nekad smo pojeli nešto slano, pa će se... Ne, ali postoji neko ko je meni izračunao, recimo, da ja treba da popijem 2,5 litre vode svakoga dana. Vole bi da vidite što ko je to neko. Dobro, nije tako... Razumete, znači... Neko stručan. Moramo da se svakog dana onda ozbiljno pozabavimo matematikom da bi ja videla da li ste se bavili sportom, da li ste pojeli nešto slano, da li ste jeli samo voće i povrće koje ima kalima, pa vam samim tim ne treba veliki unos vode. Znači, sve je to trenutak. Ali trenutak o kome mi mnogo pričamo, ja bi upravo u emisiji htjela da kažem da je ovo tema koja samo donosi zabludu, još jednu od mnogih, da mi nemamo regulisane mehanizme za sobstvene potrebe. Što znači da ako vam neko kaže koliko treba vode da pijete, ne treba da ga slušate. Ne razumem šta hoćete. Ja sam vrlo srećna kad me pacijenti slušaju, ali ja imam razumne savete.
O tome pričamo. Znači, ne može neko a priori da kaže da meni, vama i profesoru treba ista količina vode. Ne, zato što profesor kao muškarac ima veliku mišićnu masu. Mišićna masa je puna vode. Za razliku od nas dve... Znači da on treba više da pije ili manje? On treba da pije više vode, naravno, zato što je mišićna masa ta koja traži hidraciju stalno. On, naravno, ima mnogo manje, pričamo o muškarcima uopšte, mnogo manji procenat masti. Za njih kukamo kad je procenat masti prešao preko 20. Mi smo tu u kobajagi nešto u boljitku, jer nama je dozvoljeno 30 da ima procenat masti. Ali to masno tkivo nema vodu, što znači da žene mogu da popiju i nešto malo manje vode. Da li treba, i to je isto jedna od stvari koje nam govore, kada smo žedni, tad je već kasno i treba da pijemo vodu dok se žeđ ne javi, ali opet s druge strane kažu drugi da ne treba da pijemo vodu sve dok se ne pojavi žeđ. Šta je od toga ispravno? Šta je od toga dobro za naš organizam? Za naš organizam je dobro. Gledajte, vi kada osjetite prvi nagoveštaj žeđa, vi ste izgubili već 1% vode od vaše telesne težine, ili tako? Dakle, vi ste već dehidrirani. Na nagoveštaj. Na nagoveštaj. Kada imate ozbiljne probleme, kada ste jako žedni, to je već 3%, 4%, 5% već ozbiljan problem. Tako da, vi morate, ali naglasati... Znači da pijemo iako nismo žedni. Apsolutno. To je odgovor. Apsolutno. Ali vi kroz takozvane voćne napitke, od kojih se mi danas, naravno, tako jako grozimo, bežimo od njih jer nisu zdravi, kažu šećer je jako nezdrav, ajde dobro, ne znam kako ćemo da živimo bez njega. Dakle, mi kroz te napitke uzimamo jednu finu vodu koja je napunjena organskim mineralima i to je najbolji način dnevnog hidriranja. Dakle, dnevno ne treba piti vodu Bog zna koliko. Ujutro treba popiti vašu dozu vode da se organizam povrati, organi za varenje. I uveče, pred odlazak na spavanje, znači treba popiti tu jednu čašu sat vremena pred spavanja da biste dali organizmu opet i tom motoru metaboličkom da on može da se oporavi preko noći. Ali ako uračunamo sve što smo tog dana popili, dakle i vode i kafe i poneko vino ili sokove ili sve što smo, koliko litara toga treba da bude? Pa gledajte, to će vam ispasti kada vi preračunate. Ne možete vi mnogo, verujte mi. Ljudi su pokušavali, pa imaju one tajmere, pa imaju telefone koji ih upozoravaju. Ja sam probao to. To je prosto nemoguće, to je mnogo teško. To je nepotrebno. Nepotrebno. To je nepotrebno, jer naš organizam je sazdan tako dobro da on to sve radi umjesto nas. Mi se previše opterećemo, tako je. Vi ste postavili pitanje da li je kasno kad smo dehidrirani. Naravno, nije kasno, moramo pijemo vodu. Znači, nije kasno, ako smo u pustinji. Jeste, treba da se popije nešto ranije i to je potpuno normalno. Ali ne treba to da nam bude zadatak koji ćemo računati. Mislila sam kao što ne jedemo kad nismo gladni, tako ne treba da pijemo i vodu kad nismo žedni. Aha, u tom smislu. Da. Pa mislim da ne treba da preskačemo ni obrok ako je vreme i ako nismo gladni. Znači, i tu bi trebao da se napravi neki red. Tajna mršavih ljudi je da jedu kad su gladni. Tajna mršavih ljudi je da jedu jako malo. Da bi to bolje znate. Nekoliko puta dnevno jeste. A sad, postoji li ta način na koji se ta voda pije? Da je različita ukoliko je pijemo u malim gutljacima, gutlje ima, i ako slistimo celu čašu u isto vreme? Vrlo interesantno. Znači, morali bi da napravimo od ovoga da je stvarno nešto što je atrakcija. Nije atrakcija. Ako smo jako žedni, popit ćemo odjednom popriličnu količinu vode. Ali, znate, ova čaša od 0,2 do 0,25 je upravo napravljena zato što fiziološki možemo toliko da ostanemo bez daha i naš želudac prima baš tu količinu vode. Tako da više od ovoga ne znam ko može da popije u jednom cugu. A ako ćete... pije iz flaše, može malo više. Nije to mnogo više od toga. Politri. Nije mnogo više od toga. Mora da napravi pauzu. Prema tome, nije to nešto što je presudno. Prijatnije da pijete u malim gutljima, da prosto jednom ne dobijete veliku količinu vode. Zapravo da je time, da ako pijemo vodu u malim gutljima, da je na taj način mi hidriramo svoje telo. A ako je popijemo naglo, da ćemo je samo vrlo ubrzo izbaciti. Mislim, apsorpcija vode je već u želucu ogromna. Tako da čak i ona priča, popite vodu pred ručak, pa ono dve čaše i tako dalje, napunit ću želudac. Da li treba da pijemo vodu uz obrok? Ne možete pijeti kad hoćete, ali potreba da time smanjite apetit teško, znači voda vrlo brzo prolazi. Ali uz obrok? Nije bitno ako ste žedni, to malo ljudi radi, ali ako ste baš žedni, popite, ništa se neće desiti. Znojenje. Da li ljudi koji se više znoje treba da piju više vode, ne govorimo o sportskim aktivnostima, ili se upravo znoje zato što piju dosta vode?
Oh, da, baš onako... Lagana pitanja. Da, lagana, da. Ja bi malo, neko su preskočili temu koja je dosta bitna, to je upravo to kako mi pijemo vodu. Znate, ajde se radimo. Ja mislim da je to mnogo bitnija tema. Ova tema sa znojanjem, da, apsolutno da. Mislim, vi se znojite i morate to da vratite. Tu nema govora. Vi ste potrošili... Ali možda se znojim zato što je puno pijem. Moram da izbacim iz sebe. Ne, nije tačno. Znači, vi se znojite zato što se tako regulišite vašu termoregulaciju, se tako dešava. Dakle, vi ako pijete, mnogo ćete izmokriti. To je vrlo prosto. Mislim da ova tema oko vode, načina, da, dakle, voda se pije kao što se jede. Voda nije samo voda, znate, to je tema koja je mnogo velika. I tema o vodi kao nečemu što prenosi informaciju, nešto što u zavisnosti kako vi nastupate prema njoj. Ajurveda to jako, jako lepo se time bavi. I oni kažu, recimo, da niko ne smije da pije vodu dok stoji. Nije dobro, kažu. Pa zato što prosto taj način kako će ona da dođe do ćelije je otežan. Prosto, znate, mi sad treba pričamo o vodi kao nečemu što putuje do ćelije i tamo treba da uđe. Pa kako to postignemo da to bude što... Pa imate razne načine, znate, imate neko je magnetiše, neko stavlja nanu unutra, znate, neko stavi lepu misao. Sada se pojavile čak neke reklame koje stave na flašicu neku misao, nada, ljubav, radost i tako dalje. I verite mi, to se prenosi u vašu ćeliju, verovali ili ne? Tako da, cijela ta priča o vodi malo, ja bi je produbio, ne bi se baš bavio time. Znate, jer ako ja popijem čašu vode na brzinu, u lošim emocijama, moj želudac je zatvoren. Znate, ja sam u stresu. I ta voda kao takva će dugo vremena da putuje u moju ćeliju. A tamo je mesto. Ako ona uđe u moju ćeliju, koja treba da bude napunjena, ja zovem debela i lepa, je li tako? Hidrirana. Ako je moja ćelija hidrirana, onda su moji organi zdravi. To je jetra, to je kosa, to je koža, je li tako? Ako ona nije hidrirana, a voda koju sam popio, ova, nije došla do nje, ja nisam popio vodu. Ona je ostala u prostoru oko moje ćelije. To je velika razlika. Hoćete da kažete da nam treba da se prvo opustimo pre nego što popijemo vodu? Apsolutno. Neko se moli ovom ili onom Bogu. Neko se moli za zdravlje sebe i svoje porodice. Svako se treba smiriti i ne raditi niti jelo, niti piće na pamet, nego znati zašto to radi. I sesti. Apsolutno. To se odnosi isključivo na vodu ili i na druge... A i na hranu. I hrana je voda. Sve. S druge strane, da li ljudi koji piju više kafe, koliko vode oni, diuretike ili alkohol, to su također diuretici, da li su njihove potrebe za vodom veće? Ali opet to je onda opet više i tečnosti. Definitivno tako je. Znači, nekako pije dosta kafe. Ja sam i na početku naše priče rekla, bilo bi dobro da uz kafu ima i čašu vode, što se često u našim kafićima tako i nudi. Taj voćni sok koji pijete možete uvek uz dodatnu vodu da popijete, pa da volumen popijene vode bude veći. Alkohol takođe traži povećanu količinu vode. Mnoga su stanja i fiziološka i patološka koja traže povećani unos vode, ali tu su naši savjeti da u ličnom nekom razgovoru pristupimo i kažemo koliko je nekome potrebno da popije vodu. Da ne bismo uneli zabunu, znači ovde informacijama imate stanje poput dijalize gde morate i da zabranite unos vode koliko bi ljudi hteli, ali to su... Dobro, ja sam željela da danas razgovaramo o nekom prosječnom našem gledalcu koji dobija poruke dosta vode. Treba da popije 5, 6, 7, 8 čaša vode, da mu bude prijatno, da njegova mokraća bude bleda, da nije koncentrovana, da mu je koža vlažna, da se dobro osjeća, da nema glavobolju i da jednostavno ne pridaje previše pažnje količini koliko svoju potrebi da se dobro hidrira i hrani. Postoji li neki znak da nam treba, osim žeđe naravno, da smo dehidrirani ili postoji li znak koji nam pokazuje da imamo previše tečnosti, previše vode? Na primjer, oticanje ili glavobolja ili... Koleginica je jako lepo sada rekla, malo posmatrajte sebe i gledajte vašu mokraću. Dakle, mirišite malo, ili tako? Kako treba da miriš? Pa treba da ne miriše. Da ne dakle, a ako vi odete u toalet i izmokrite nešto što je tamno, tamno, žuto i to još ima neki miris,
svakako ste dehidrirani. Tu nema govora. Ako je vaša mokraća fina, nema miris, boja je, što kažu, normalna, nije žuta, tamno žuta, vi ste dehidrirani. I to je jako bitno u sportu, recimo, da se to prati i mi to dajemo zadatke. Da se prati u sportu, znači boja mokraća je jako bitna i to je nešto što je značajno. Ako ona postaje jako bela, maltene prozirna, pa onda stvarno, i ako mnogo mokrite, pa mnogo ste i popili tečnosti. Tako da, mi ako mnogo popijemo, ćemo mnogo izmokriti. I ako su zdravi bubrezi i filtracije dobro bubrezima, pa onda nema problema. Ni pijenje vode više nije tako jednostavno kao što sam mislila. Da ne govorimo da je to vrlo jednostavno, ako od toga ne napravimo zapravo veliki problem. Koliko uđe, toliko izađe. To je naš organizam koji će to srediti. Da, ali previše je mitova, kao što ste i sami rekli na početku. Previše je mitova, pošto smo da ih razotkrijemo. Najlepše vam hvala što ste bili gostima i tako stoje stvari. A koliko puta dnevno čujete razne savete, u stvari sad je vreme za 5 do 12. Da skratim na evo. Evo nas u ulici generala Fjodora Mahina. Evo, pogledajte, to je ova ulica. Nalazi se na Dorćolu tu ispod ulice Đure Đakovića kod crkve Aleksandra Nevskog. Ko je general Fjodor Mahin? Evo, reći ću vam odmah. Rođen je u Sibiru negde u Irkutsku 1882. Umro je 1945. godine 3. juna ovde u Beogradu odmah posle oslobođenja. Šta se desilo? Ovakvu biografiju možete naći samo u romanima Dostojevskog. On je završio sa 23. godine, završio je konjičku najveću školu visoku u Petrogradu. Posle toga je bio 1913. godine u činu kapetana, komandant za vezu na rumunskom frontu. Srpska vojska je ratovala protiv Bugarske 1913. godine i obratila se generalu Mahinu za pomoć. On je to oberučke prihvatio, a generalštab Srpske vojske se odužio tada kapetanu Mahinu, dobio je orden Belog Orla. Šta se desilo? 1917. godine je revolucija u SSSR-u. U Rusiji general Mahin posle pobede Kočaka u Sibiru proterao ceo direktorijum na čelu sa generalom Mahinom, koji je 5 godina lutao po Evropi, pobegao od Usurija za Kinu i vratio se, stigao negde 24. godine u Beograd. U Beogradu su bili na vlasti Karađorđevići. Karađorđevići su oberučke prihvatili generala Mahina i šta se dogodilo? Dozvolili su mu da radi. 24. godine osnovao institut za Rusiju, a negde 36. godine učestvovao osnovao časopis ruski. Šta se desilo? Dolazi 41. odlazi u borbu 41. godine u Crnu Goru kao prvoborac u partizane. Kada su čuli da je general Mahin u partizanima, dolazi u generalštab gde je sa svojim vojnim znanjem pomagao narodnooslobodilačku borbu i ratovanje, tako da smo 1945. godine dočekao oslobođenje ovde u Beogradu. Poklonjena mu je evo ova ulica generalu Mahinu, Fjodoru, koji je umro 1945. godine, ali je dočekao oslobođenje. U beskrajnost pružila se stepa, od snega sibirskog pokrivena sva. Ko stubovi pakleni strše brda, željni cveta i sunašca divna. I u kućici koju pritiso sneg, sedino sužan jedan čovek bled i u groznici gleda, a već strašnu muko zvuči mu glas kroz tamnu noć. Sonja tvoju crnu kosu bezbroj puta u snu ljubio sam ja, zaboravite ne mogu cvete iz Volgini dolina. Sonja ko voda prolazi vreme,
beskonačna je muka moja. Čuj mi vapaj. I eto, dođe smo do kraja naše današnje emisije. Pišite nam na tako stoje stvari, @rts.rs. Dajte nam neki komentar na Twitteru, na YouTube-u smo takođe, sutra smo takođe ovde. Biće sa vama Sanja. Hvala vam. Tako stoje stvari.